Moj današnji gost u Pojačalu je Dejan Milojević, nekadašnji košarkaš, reprezentativac, šampion Evrope, a danas uspešan trener i u trenutku snimanja epizode i dalje aktuelni NBA šampion, a nadamo se u trenutku emitovanja da će to biti njegov pulen. Dejan je sve samo neobičan košarkaš i dok je igrao, to je radio na sebi svojstven način i danas je sve samo neobičan trener. Što u strukturi kakva je jugoslovenska ili srpska škola košarke nije baš uobičajeno. Njegov put je zanimljiv, fascinantan, ali energija koju je uvek nosio sa sobom i koja ga je okruživala je verovatno glavni razlog zašto je stigao tu gde je stigao i zašto je postigao sve što je postigao. Iako vas ne zanima košarka, siguran sam da će vam biti zanimljivo, a ako je volite kao ja, ovo će biti prava poslastica za vas. Uživajte. Realizaciju ove epizode Pojačala podržala je kompanija Epson. Epson je već više od 20 godina vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene od onih kućnih do profesionalnih. Posebno vam skrećemo pažnju na aktualnu ponudu Epson Business štampača. Naime, ukoliko je došlo vreme da kupujete štampače za vaše poslovne potrebe ili da zanovite trenutnu flotu štampača koju imate, obavezno istražite koja to sve rešenja Epson nudi, jer pored zaista sjajnih štampača koji vam nude besprekoran kvalitet otiska, mnogo manju potrošnju električne energije, mnogo manje otpada generisanog u procesu, uz Epson rješenje uvek dobijete i celu paletu softvera koja se kod drugih proizvođača doplaćuje, a ovde dolazi besplatno za sve njihove korisnike. Za više informacija pogledajte businessprint.com, piše se onako kako se izgovara. Hvala vam. Imam još jednu važnu vest za vas. Naime, od 1. maja sa krugom prijatelja radim na projektu našamreža.rs. To je jedno jako zanimljivo mesto za svakog ko je preduzetnik ili razmišlja da to postane. Mesto gde svaki dan izlaze neki interesantni korisni tekstovi, a jednom nedeljno predstavljamo neki zanimljiv mali biznis. Takođe, svakog meseca radimo veliki intervju sa nekim od zanimljivih ljudi sa ovog tržišta, nekim od ljudi koji su lideri u onome što rade, pa tako, evo, prvog meseca imamo Slavimira Stojanovića Futer. Uživajte, informišite se i pretplatite se na mailing listu ako su vam teme zanimljive, jer onda će vam svake nedelje stizati digest svega toga svakog ponedeljka na mail. Hvala vam. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Do sada smo u podcastu imali različite profile ljudi. Imali smo i neke olimpijske šampione, imali smo svašta nešto, ali u ovom trenutku, kada snimamo, a ne i kada ćemo emitovati, u gostima imamo aktuelnog NBA šampiona. Još kratko vreme. Dobro, još kratko vreme. Još 15. dana još ovaj aktuelni. Ali nadamo se da će njegov pulen da ga nasledi. Nadam se. Deki, dobrodošao. Budete naša. Tvoja karijera košarkaška, a i sve ovo ostalo, a i sada trenerski posao, su potpuno van svakog šablona i standarda, barem onoga na što smo mi navikli ovde. I što nam je, da kažemo, davalo rezultate prethodnih 50-ak godina, što se košarki tiče. Zato mi je posebno interesantno da si ovde, a i zbog toga što zajedno sa mojim, odnosno zajedničkim prijateljem Duletom Baselom, snimaš podcast za Tox & Fox, koji se zove Tox with Fox, gde pričate o nekim veoma interesantnim temama na jedan jako zanimljiv način, a gotovo uopšte nema veze s košarkom. Pa da budem iskren, kada me Dule kontaktirao za to, ja sam rekao, vidi, nemoj samo košarci pričamo. Znači, kao sam i tebi rekao, pred podcast dana treba pričamo košarci i pričat ćemo, ali nemoj previše. To su onako, većina tih priče je ispričana i ponavlja se. I sada, znači ja sam čovjek koji onako, da, kad je nešto novo, želim to da ispričam, ali ne volim da se ponavljam. A pri tom, volim da upoznajem ljude, volim ljude i taj podcast mi daje da pričam na razne teme koje verovatno tokom dana, ovako nešto ne padne na pamet, a ovako saznam nešto novo i baš uživam u tom podcastu, da se kažem. I ja uživam slušajući i preporuka svima da overite to što Deki i Dule rade.
Ovaj, sa tobom razgovor počinje isto kao i sa svima ostalima, mančmelo pitanjem šta si teo da budeš kad porasteš, kako je to, ono, mi vidimo u šta si porastao, ali kako je došao do toga, pošto koliko znam ni to baš nije bilo standardno. Bio sam onako dobar đak i ovaj, prva neka maštenja su bila vezana za neku nauku, matematiku, fiziku, onako to mi išlo od ruke i ovaj, međutim, naglo sam rastao, već sam u, ne znam, 13. godini sam imao 186, ako mogu da se setim dobro, i volao sam košarku, bio sam po ceo dan, znači, znaš kakav je život bio klinaca tada, znači ono, ujutru izađeš napolje i svim sportima se baviš do uveče, nije bilo 68 kanala i igrice i svega, uglavnom su sva naša ovaj, druženje, igranje vezana za ovaj, napolje neka dešavanja. Ja sam igrao košarku tamo u Padinjaku, sam iz Padinjske skele ovaj, iza škole, i drugar jedan tu koji je dolazio na koš, kao je, kao treneraš basport, kao treneram, ja 13 godina već, znači ja sam dosta kačao počeo, kaže, ja ide kao ćeš sa mnom trenirati, treneram basket, kao sad se kao ovaj, formira novi tim, ajde ćeš ovaj, na basket, ja rekao, hajde, i odem i na trening, ja nisam znao u koji klub idem, znači ja tada sam otišao u Tašmajdan, ispostavilo se ono, ključa stvar u mom životu. Ja sam više imao kao Beograd, ja nisam pojma, nisam čuo nikad, pa da ja kad čuo za Tašmajdan, klub košarkaški koji je bio niža liga, stvarno nisam imao pojma i dođem tamo i ovaj, tamo klasa kluba Miša Lakić koji dan danas, to je sad klub koji pre meni ime 90-ih u Beovuk i dan danas Beovuk postoji, ali eto, znači, za mene je verovatno sudbinski susret sa Mišom Lakićem koji uvek ističem da je to moj košarkaški otac. Ovaj, totalno neplanirano i slučajno, kao i mnogo stvari u mom životu, spletom raznih okolnosti, ovaj, ali uglavnom sa sve te šanse koje su mi se ukazivale iskoristio na pravi način. Kažem, košarkaški otac, zašto? U mene učio volim košarku. Naučio me da imam pravi odnos prema sportu, prema igri, prema ljudima. Znači, ne sad da naučio me levi desni horogeta, ne. Znači, naučio me kako da se odnosim prema igri i prema ljudima. I to je ključna stvar u mom životu bila vezana za košarku i ovaj, dan danas kao trener ovaj, pratim te stvari. Je li bila neka priča sa Atletikom? Ja se sećam neke priče sa Atletikom. Jesam, znači bio, otišao sam kod Novice Pantelića koji mi je slučajno posle ovaj, bio i kondicioner i trener i on je bitna stavka u mom životu, ali ono, škola u Panjskoj skeli je sa opštine Palilula i ovaj, OKK Beograd je, u stvari to je omladinski atletski klub ovaj, Beograd je trenirao tamo na Ofkovom stadionu i mi, oni imali su saradnju da sad iz škole dođu neki klinci da ovaj, trče tamo, iako bude neko talentovan, onda ga nagovore da krene, da trenira ovaj, atletiku. Međutim, atletika, ovaj, uz izvinjenje svim atletičarima, meni malo zadovoljstva nije pružala, nisam baš bio ni pretjerano talentovan za to, ali probao sam, trenirao sam svašta pre košarki, borilačke sportove neke ovaj, sam trenirao, ali to je sve bilo onako usput, ovo je bilo prvo, ja sam znao momenta kada sam počeo treniram da je to to. Ja znam iz razgovora sa nekim ljudima koji su imali prilike da igraju protiv tebe, ovaj, a i neki koji su igrali sa tobom, da svi to opisuju kao predivnog, veselog, pozitivnog i sve to i najjačeg čoveka protiv koga su ikad igrali, jer kao to je bukvalno kao da guraš zid. Sad ima i ovih što su imali prilike da guraju Šeka, pa kažu da je to dosta gore. Iskreno, to mi je žao što nisam se nikad pogurao sa Šekom, jer stvarno sam i prirodno sam jaka i dosta sam radio. I uvek sam voleo to da ne izgledaš jako, da budeš jak. Znači, ti sad kad ješ u teretanu, ti možeš da radiš da se napumpaš i da budeš, ne znam, ovoliki. Ali to ne znači da je tvoja relativna snaga, znači snaga u odnosu na ovaj, težinu koju imaš, da je ovaj, ekstremno jaka. Ja sam uvek više volio da vidim ljude koji prvi pogled onako vidiš da je jak, ali nikad ovaj, ne bi rekao da diže neke ekstremne težine, a ja sam u stvari ovaj, bio taj. Jer, i pri tom stvarno nikad nisam uzimao ništa od suplemenata, jer baš bi bila fora. Čak sad ono negde je krivo što nisam one osnovne suplemente uzimao, pričamo o, ne znam, kreatinu, o, ne znam, aminokiselinu, ja ništa nisam pio.
Znači, bukvalno ono, kruška, jabuka, šunka, slanina i to je to, to je bila moja iskrena tada. Ovaj, i ja sam na taj način, verovatno po ovaj, težinama kojima sam dizao, bio fizički najjači čovjek u, možda i u Evropi u tom trenutku. Jer sam i voleo kroz jezanje s društvom BBB, koliko šta, koliko ovo, koliko ono, to su bili ovaj, ozbiljni brojevi i onako simptomatično je da da li je to zbog toga što nisam nikad ništa uzimao ili ne, ja sam danas, ne radim puno teretanu, radim ono, s vremena na vreme, odem po neki put, ali mi snaga ne pada. Znači, to je, pala je 30% odnosno na maksimum koji sam imao, ali ovo je i dalje onako dosta visoko, ja sad imam 46 godina, ovaj, to su i dalje neke težine koje mnogi ljudi ovaj, teško mogu da ovaj. Ja sam uvijek zada sad u Warriorsima onako, ne znam, se uzmeš, ne znam, bučice od 50 kila, to je 125 funti, znači ja lagano mogu da radim po 50, znači da ljudi razumiju, meni to nije problem da radim ovaj, i onda kad vidi ovi čeg, to na primu Warriorsima ne želiko da uradim, dan danas. Ne čudno. Jedan ovaj banalan primjer. Iako je ležini, moj bicep, ništa specijalno. Ne, ti zapravo, ja sam tebe zamišljao, još sećam te se iz igračkih dana, ja sam tebe zamišljao sada krupnije. To, kad ti je došao kao upravo, upravo to. A sad ovako, ja imam 20 kilo više nego što sam imao kada sam igrao. To ti kaj, to je meni bila fora, ja sam baš volao što sam bio izuzetno jak s jednom normalnom pakovanjem. Pominješ Beovuk, odnosno Taš i Mišu. Miša je za ljubitelje košarke vrlo poznato lice. Za one koji ne prate dovoljno košarku, nego onako fenomenološki, pominje se tu i tamo, imaju one sve priče o tri puta doživotnoj suspenziji i sve ostalo. Miša doživotna. Ali upravo to što si rekao, ja sam imao prilike da ga upoznam kao klinac, jer sam igrao protiv Beovuka i Beovuk je uvijek bio kaznena ekspedicija. I to je stvarno bilo strašno. Mislim, mi smo svi izgledali kao grupa građana u odnosu na te momke koji su bili selektirani za Beovuk. Ali sam imao taj jedan trenutak tokom univerzijade u Beogradu, gde sam u par navrata pričao sa njim, jer smo mi bili one retke budale koje dođu gledaju sve utakmice. Znači, ok, Srbiju su gledali svi, da, posebno posle eliminacije sve. Ja sam, donesem laptop, odem ujutru, gledam od ženske košarke do svega što ima u toku tog dana i ono kao, zgotivio sam se sa ljudima u areni. Ni ja to ne bi mogao. A voli košarku. A bilo mi nekako interesantno, znaš, bilo mi, jeli, ispred kući. I tad smo pričali o tim potpuno izmenjenim okolnostima gde ne postoji, ne vodi ekipu, nema nikakav interes, nema ništa. I neke vrlo zanimljive uvide mi je dao. I onda sam skapirao to kada vi svi pričate o tome koliko je ta ljubav prema košarci i strast prema košarci kod njega jaka. I zašto je taj Beovuk iznedrio toliko fantastičnih igrača i sjajnih ljudi, što je dosta bitno. To je po meni bitnije, na primjer, izvinite što te prekidam, moram da uskočim u ovom momentu, znači ja dan danas, moji najbolji prijatelji su iz Tašmajdan, iz Beovuk, znači mi smo ono kao klinci krenuli zajedno i ostali smo da se družimo, jer nekako, on je to selektirao da, po košarkaškim kvalitetima, ali i po ljudskim. Znači to je, nije mogao ko se nije uklapao da uopšte opstane to. Posle smo i mi sami odstranjivali ljude koji nisu dobar ljudski fit prvenstveno i to nije mogao dugo da traje ko nije bio fit sa nama. Hoću da kažem, u tom nekom uzrastu 15-16 godina, što je u principu posljednje kad sam ja video neke ozbiljne košarke, Beovuk je bio neverovatno dominantan i selekcijom i kvalitetom i načinom na koji su ti momci trenirali i tako dalje. Bio sam i na treninzima, znao sam celu tu moju generaciju. I sad naravno, kako to obično biva, nije previše posle tih momaka napravilo seniorske karijere. To je kod nas, a mislim i na drugim mestima, da kažemo, relativno često. Ali ono što mi je nekako bilo fascinantno je ta struktura i taj red. Jer ja sam isto bio divljak sa ulice, koji je, ok,
trenirao neko vreme, igrao neke utakmice za neke klubove i sve to, ali ništa, ništa ozbiljno. I onda dolaziš da igraš protiv nekog ko je sa 15 godina profesionalac. Zna sve. Imaju akcije, imaju sve kao da gledaš profesionalnu ekipu, samo su malo manji, ali ne mnogo. Kako si ti kao neko koji isto ono, divljak bez strukture uklopio u to, jer tvoja seniorska karijera počinje relativno brzo. Da, pa Miša Lakić je tu stvarno imao on je, evo sad kažeš, imali smo, ne znam, talentovane ovakve, ne, nismo bili možda treća, četvrta ruka, znači talentovani klinci nisu dolazili u Beovuk, ali on je od onoga što je dobijao i što je dolazilo u Beovuk uspio da napravi takmičarske ekipe. Ja sam došao, rekao ti slučajno, nisam znao gde idem, u koji klub. I onda, već kada sam krenuo da onako budem dominantan, krenuli su pozivi, ono, znaš, zovete Zvezda, zovete Partizan, u tom trenutku Mega, koja danas je dominantna u mlađim kategorijama, nije postojala, imao se i Zvezda i Partizan kao neke sinonime za najkvalitetniji rad sa mladim igračima, i ovaj, oni su stvarno imali bolje ekipe od nas, kad ih vidiš ovako, ti kad pogledaš ta ekipa 76-o Partizana, to ta ekipa bila kad izađe na teren, to mislim prosek bio jedno 2-5, znači ono, bio, ne znam, Raša Nester, seća se da će na play je bio moj kum, sadašnji Mića Radovanović, on je na primjer 195-6, onda su imali ovaj, dva beka, jedan je Robert Balgač, imao 2 metra, on je u Americi, čini mi se, završio, trojka bio Stevan Milošević, 2-3-4, Glintić je bio na četvorci, to je, ja mislim, Glinta je 2-10 i Musi Rašno Esterovića 2-12. I sad ono, pri tom imaju 16 godina, znači u tom trenutku. Ti je onako, mi ono, Beovuk, ja najviše sa 199, izlazim i kao igramo sa njima. Ali mi smo se borili. Mi smo, ovaj, nismo nikome priznavali da je bolji. Ovo je ta naša generacija, ne znam, 76. i 77. ono, kažem, najviši igrač. Ja poslije došao jedan malo više od 2-1, znači Nikola Radvanović, svi smo bili ovo ostalo, ovaj, ne znam, kojeg oslovoješ tu, Kilija Davor Istović, koji je poslije bio ovaj, GM Zvezde, ovaj, on je igrao sa nama i on je 110, ne znam da li ima 7, 6, eto to, i mi kao igramo sada protiv Partizano, mi smo igrali, mi smo i pobeđivali po neki put. 77. generacija bila je najdominantnija, mi smo tu posvajali sve, ovaj, gde je osim mene, još jedan igrač je samo bavio posle košarkom, Bojan Barektarević. Svi ostali, to je prestalo kada je bio prelaz u ovaj, seniorsku neku ovaj, košarku, to niko nije mogao da igra, zato što jednostavno nisu bili dovoljno kvalitetni da odu na više nivo, ali u tom trenutku uz neki pritisak koji smo mi imali, agresivnost veliku, trenirali smo, stvarno smo bili utrenirani, trenirali smo izuzetno jako, ja sam zezam Mišu, ovo je rekao, sada bih ga uhapsili, ovo nevladine organizacije, kakvi smo mi drill prolazili, ali, i sada, ali nije to samo Miša bio tako, bio je drugi sistem treninga, koji je po meni bio pogrešan, odmah da se razumemo, ali je davao ti svi ludi trenzi sa satima, znači nekog fizičkog rada koji je verovatno bespotreban totalno, ali karakterno slabe ljudi nisu mogli da prođe. I ako je nešto dao, a to je mnogo bitna stavka, i selektirao je ko je kakav karakter, ko nije bio dovoljno mentalno jak, nije mogu proći. I onda taj sistem, inače u jugoslovenskoj tada košarci, je po meni tim treningom ovaj i selektirao ko je karakterno najjači, jer nisu mogli, ali evo, ja sam siguran da Nikola Jokić ne bi sada bio najbolji igrač na svetu, da je, ovo je presto bi igrao, tamo treći trener bi rekao da je bolji ljudi. Pritom, Jokan nije neradnik, da se odmah razumemo, znači ljudi njega doživljavaju kao malog debelog koji, ne, Jokan je jedan profesionalac koji radi, ali nije mašina. Nije mašina i neće da radi stvari koje nemaju smisla. Mi u tom trenutku nismo, bre, postavili pitanje da li nešto treba ili ne treba. Znaš ono, ja sad kad gledam, pazim, pripremim Miša Lakića. Jedan dan trčiš 10 km za 40 minuta, znači naravno uveče košarka, a drugi dan radimo neke tribine, neke satima, nešto skačemo gore dole. Znači svako normalno bi rekao, šesti dan, da bi čemu gre. Znači, šta postižemo ovim, znaš. A ovaj, mi smo bili ono, kao vojska, klimneš glavom, yes sir, i ovaj, vozi. Evo, to nije imalo smisla, realno. Znači da ti na betonu ovaj, trčiš, skačeš ovaj, svaki dan i iste stvari radiš, apsolutno, evo sada kao trener govori mi to neko, ovo je stvar kondicionog trenera, ali
imam kondicione trenere vrhunske sa kojima radim i svi do jednog će ti kažu, ček bro, to se ne radi tako. Ali jednostavno, mi smo posle toga imali snage, iako smo bili dosta umorni, ali smo opet imali neku volju kad ti je teško da ideš kroz neke, navikneš na bol, navikneš na napor neki. Znači ja kažem, ne podržavam to, ali ne mogu da kažem da nije dalo ništa to moje generacije. Pa i mnogim generacijama pre tvoje. Tako znaš, je. To i jeste ono što kad pogledaš tu istoriju kao jugoslovenske škole košarke i sve, uvek je tu bila beskonačna količina rada i te pripreme od 4 meseca, kao, brate, za 4 meseca možeš od rekreativca da napraviš nekog ozbiljnog. Tako je, imaš i vremena to da uradiš. Znači, i sada, znaš, ljudi, da, ti kad prođeš to, ne znam, budeš karakterno jak, dođeš, iako ti vjerojatno karijera ne traje dugo, a ti sad kad pogledaš, ne znam, Steph Curry u 35. kako izgleda, kako igra, ali on kad završi sezonu, on odmori 2 meseca, pa onda mesec lagano, pa dok se uvede, oni može, LeBron u 38. kako igra. Ja se u 32. raspao. Znači, imao sam onako sistemski failer. Znači, i to uradim pregled, meni nije ništa. Meni lekari kažu, Dene, znači, tebi su oštećene hrskavice, ali ti nemaš povredu, ja nisam imao povređen. Ali ja jednostavno sam imao tolike bolove da je to više nimalo smisla. Samo zagrevanje, da omogućim sebi da odradim trening, je trajalo pretoko. I to je bio meni znak da to nije to i da ne, mora da prestanem, i ja sam prestao. Na sreću, opet se ispostavilo da je taj rani prestanak mi otvorio posle trenerska mnoga vrata spletom okolnosti, ali hoću da kažem da taj sistem rada je verovatno uništio mnoge ljude koji su mogli da imaju jako dobre karijere, ali koji nisu bili mentalno sposobni to da proći. Znači, u principu, po meni razvoj igrača trebalo bi da bude da ti od grupe ljudi izvučeš najveći mogući potencijal, a ne da ubiješ 9 i da 10 bude mega car. Znači, bar moj neki doživljaj razvoj igrača. Pa, mislim da taj moment gde, to što kažeš, od 10 ljudi, 9 ne može da izdrži drill, i onda onaj koji je izdržao drill prođe, to ne znači da je on u realnim okolnostima utakmice najbolji pojedinac od tih 10. Tako je. Jer, kao što smo videli posle u ovim generacijama koje su došle nakon tvoje, uglavnom smo imali te talente koje ne možeš da objasniš i opišeš onim nekim standardima. Yes. Znači, to je i sada tako, ali dobro. U kom trenutku si ti skapirao uopšte da košarka može da bude tvoja karijera? To je bio moment kada me zvao Panathinaikos, mislim imao 16 ili 17 godina, i tu je bilo onako, Miša me stvarno rano gurno u prvi tim. Ja opet svakam čast na tome. Fizički sam bio dovoljno jak da odgovorim na neke zahteve prvog tima već tada u tim nekim ranim godinama. Ali ja se sećam, sa 16 godina dolazi Dude Ivković, je vodio Panionios. Tvoj stric Sloki je bio, čini mi se, pomoći tada. I dolaze u Beograd i zakazana utakmica Beovuk, koji je tada, ne znam, prva B liga, čini mi se, uvek ono krećeš sa nekim lakšim protivnikom da igraš, pa bolje pa bolje. I kao igramo prijateljsku s njom. Ja sam tada dao nešto, 16, 17, 20, znači u 16 godina, i to sam igrao protiv ozbiljnih igrača, naravno koji me nisu ozbiljno shvatili, ali ti si već mogao da vidiš klinca koji onako nema problem da igra protiv bilo koga, da je igrao na moje poziciji tada Fanis Hristodulu, znači koji je jedan najboljih grčkih igrača ikada. Igrao je, mi se zvao Toby Bailey, jedan Amerikanac, NBA igrač. Ja sam protiv te dvojice sa 16 godina i sećam se, Dude mi prilazi i posle kaže, bravo sine, i onda tamo ono njegovo krije, ako ćeš tamo ovim grčim reče, a to je talenat, a ne bi vaš. Znači, to je, počet se smejem, ali sve o svemu, to je neki prvi moment, i onda za mene su počeli ljudje čuju, jer dobra priča lako krene, i mene zvao tada Panathinaikos i nudio mi je neki onako dugoročan ugovor, nešto 6 godina, nemam pojma, neke pare u onom trenutku inflacije, znači je bilo ono čudo. I naravno
splet okolnosti je bio takav da ja nisam otišao. Zato što sam ja teo da uzmem, trebalo je da uzmem grčki pasoš, i način na koji je trebao se dobije pasoš je onako, uopšte u mojoj kući nije dolazilo do diskusije. Znaš kako se uzimalo pasoš? Ja, pričali su neki, ali ispričaj, pošto ne znaju. Pa evo, znači u principu tvoja majka potpiše da ti nisi sin tvoga oca, nego tamo nekoga. To je naravno fiktivno. Sad, znači, to uopšte... Moje porodično se nije dovedlo u pitanje, to uopšte dođu u razmatranje. Tako da kako Grčka i to sve ostaje Dejan u Beogradu i tašmaj. Sada u meni tadašnji menadžer ko, pa ne, ali to je samo figurko, prijatelju. Znači, toga nema, te opcije ništa. I tako da je. Nadrealno. Nadrealno sve je bilo. Gurke je pričao. Gurke je imao od svih tih ljudi. Mislim da je Gurki imao najnadrealniju priču, zato što ono, mislim, autobus, jedne patike i sa 15 godina dole. Tako, apsolutno njemu svaka čast. Znači, zamisli ti kako mora budeš mentalno jak da odeš u Grčku, ne znaš reč ni jednog jezika, znači osim srpskog, znači on nije znao ni engleski, ni grčki, i sad kao ti tamo živiš, treniraš, radiš, pa to bi se svako normalno vratio. Posle 3 dana rekao, mama, ja ovo ne mogu i idem nazad. Ali je, evo, Gurki je došao da je došao i kako dolazi da. Kako prelaziš, da kažem, u ozbiljnu takmičarsku košarku? Opet je tu bio onako uspona i padova. Ostajem ja u tom Beovuku. Beovuk ulazi u prvu ligu tada, pravi jedan mlad, ambiciozan klub, i to je bila onako ideja. To je bio preteča, verovatno, svih ovih posle i FNP-a i Mege, gde je tadašnji finansijer, vlasnik, u naravnom dogovoru sa Mišom Lakićem, su napravili skroz mladu ekipu, takmičarsku, da nam je najstariji igrač bio Sloba Šljivančan, to je pričamo o 95. godini, znači Sloba je 72. godište, to je 23 godine, i on najstariji, pa ne znam, Branko Sinđelić, čini mi se bio, i Ivan Miladinović, 73. četvrto, su bili, i onda mi ono 6-7, znači mi u tom trenutku 18, 19, 20 do 23, i mi imamo ekipu koja igra prvu ligu, to je tad bilo onako avangarda, i mi smo igrali super. I bila je sjajna sezona, ali na kraju oni odluče da se skrati liga, i mi bukvalno za jednu, čak ni, mislim da nije bila ni pobeda razlike, nego koš razlika, ulazi, skraćuje se liga sledećeg godina na 16, mi ne ulazimo u tih 16, nego smo 32 ekipe bili 17. I sledećeg godina idemo u B ligu, ostaje bez Love, tadašnji vlasnik, klub ulazi u probleme i naravno, kao onako šlag na tortu, ja se povredim, prednje ukrštene pokidam, gde su mi doktori rekli, doktor, moj prijatelj, veliki, sjajan doktor, znači Mića Stanojković, profesor, on je sad u penziji, pozdravljam ga ovom prilikom, gde me je rekli, deki, ti više ne možeš da igraš košarku. Znači, jer ja sam sve iskido u kolen, znači to je bilo, otišli i prednji ukršteni, čini mi se, i lateralni, i meniskus, i svašta. Znači, meni je noga bukvalno se dislocirala, znači, kako sad mogu i da ovako, meni je otešla, znači, pao mi je Zečić, mi se zove igrača, noga sam bio u stavu, on mi je sa strane saplao se, pao i, znači, bukvalno, Ćao. I kad je on vidio, doktor kad je vidio moju nogu, to mi je rekao, i ono kuće, znači, sad ono šok, znači, sad strošiti se svi snovi, znači, u tom nekom trenutku i ono, bio sam spreman sa ono, šta ako ne mode, ništa, menjam kurs i vraćam se nauci, ali, jer nije, u Srbiji ne možeš da završavaš fakultet i da treniraš 6 sati, ne možeš, jednostavno fizički ne možeš da postigneš to da uradiš. Amerika je zato mnogo bolja za svu decu, ja svima preporučujem, da ti kad ješ na koleđ, ti u isto vreme studiraš i igraš basket i onda makar imaš neko osiguranje, neko školu, ako se desi ovakav slučaj kao što se desio meni. A često se dešava. A to je, promili su u pitanju, a možda i delovi promila ljudi koji nešto naprave od košarke, a koji uspeju da naprave sjajnu karijeru, to je, skoro je bilo, ne znam, baš sam Bjelici pričao, da je bio u šoku, u istoriji NBA ligi, pričamo sad o NBA, je igralo manje od 5000 ljudi, 4000 i nešto. Za 70 godina. Za 76 godina. I sad, koliko miliona godišnje pomisli da će da postanu
NBA igrači i tako. Znači, šansa da postaneš NBA igrač, a uspešan NBA igrač, reke. Da, tako da je škola mnogo bitna i deca ne trebaju da zapostavljaju školu dokle god mogu i ja bih volao se u Srbiji uvede sistem da ti možeš, pogotovo sad, pošto je ova naša domaća liga je pola amaterska, znači bilo bi sjajno kad bi mogu neko se vežati za fakultete i da ljudi završe fakultete uz igranje košarke. Da se vratim, elem, ja sam malo rekao, hajde da probam da se vratim u tom trenutku. Pri tom postala neka šansa da se uradi neka operacija koja je u ono vreme inflacije koštala, sećam se koji je nešto 3-4 hiljade maraka tada. Mislim, vidi, mogao sam u tom trenutku ja i moji familije po bubreg da prodamo da bi došli do tih para u momentu kad je plata 5-10 maraka tada. Tako da je plan operacije otpao. Tako da je bilo, daj da vidim šta možemo da uradimo da se ja pravam da se vratim. I ja sam godinu i nešto sam se vraćao. Znači, nikad više nisam atletski bio kao što sam bio, jer to je leva odrezana noga bila. Oni koji me znaju iz tih klinačkih dana znaju koliki sam odraz imao. Nikad to ni blizu nije bilo, ali sam siguran da ne bi postao to što sam postao, ni ovo što sam sada postao, da mi se ta povreda nije desila. Zašto? Zato što moraš promeniti stil igre, moraš mnogo više da kreneš da razmišljaš i mnogo sam razmišljao šta su sada moje prednosti, moje mane, šta mogu da popravim, šta ne mogu da popravim u odnosu na to što sad više ne mogu i nisam ni mogao. Ja sam, mislim, jedan fenomen ja sam igrao bez prednjih ukrštenih ligamenata, sam igrao brosnom košarku, gde taj profesor Mića Stanojković dan danas kaže, deki, na predavanja me je pominjao i kaže, ti po knjigama nisi mogao da se baviš profi sportom. Ti si me naučio da to što piše u knjigama nije uvek tako. Znači, nego da postoji šansa da neko ko ima, on to zove sveto trojstvo, znači, može da, može nemoguće da napravi. I sad onako, nije to išlo brzo, ali malo po malo po malo. Ja sam odigrao sezonu, došao sam posle godinu i po pauze skoro i tu je mnogo mi pomogao sadašnji terapeut Zvezde Mića Ćirić, znači naravno s doktore za rehabilitaciju su mi pomogli, ali Mića je tu radio najveći deo posla i kondicioni trener Novica Pantalić naravno. Ja sam uspeo da igram profi, posle godinu dana, te godine kad se vratio, tih pola godine sad se prilagođava i onda sledeću godinu sam odigrao sjajno i bio sam MVP B lige i to pričamo, to je 97. 98. i kreću ponude, znači u tom trenutku zovu me Zvezda, Partizan, FMP i Hemofar. Zvezda, Partizan, ono standardno, dođi dokaži se, kad ti kažu dođi dokaži se, znači igraš nula. Ja sam uvek volao da igram i nisam želao da sedim na klupi, a Hemofar i FMP su mi nudili da igram, znači od starta minutažu, s tim što mi onako FMP bio u Beogradu. Ja, znači, to je bio realno glavni razlog što ja neću sad u Vršac da idem, ovde mi je Beograd, i sličan je koncept, dobar je jedan tim, dobar drugi, oba imaju svoju halu. Dobro, i neki mladi ljudi isto. Jeste, znači mladi ljudi oko tebe u oba kluba, novac bio isti, manje više, tako da idem u FMP. I to je bio stvarno onako dobar. Ali tu pričamo sad o splet okolnosti, evo situacija koja je opet promenila moju karijeru. Svi su mislili u tom trenutku, pošto je bila moda da, ne znam, centar bude 2.68, znači, bar 2.10, ne znam, četvorka da bude barem 2.6.7.8, trojka oko 2. Znači, ja sam sa mojom visinom 199, znači tu bio 2 na 3. I onda su oni mene pokušali kao, ne može onda igrati tu poziciju visokog sa tu neku četvorku. Ja sam više bio 4 na 5 nego 4 na 3, ali kao ajde kao da probamo da ga izvučemo na trojku. I ja sam tu nešto kao petljao na trojici, ali to realno je prosječan igrač bez nekog šuta, znači borim se ja tu nešto, skačem, igram obrano, ali to realno nije ni blizu ovoga svega što je postalo posle. I odemo mi na neki turnir u Bugarsku i u tom trenutku nešto, bolest, neka povreda, povrede se
svi koji su na 4-5. I nema bukvalo ko da igra četvorku. I Aca Petrović, ovaj, pokojni, ovaj, tada je bio trener, on meni kaže, deki, zašto ti kreće za 4? Kaže, možda igraš možda za kombinaciju, ja četvorka čitav život. Znači, jedva čekam da mi ovo kažeš. I ja na 3 utakmice sve sam imao ono tipa 20 puna 20 skokova, znači nešto sam. I Aca meni je pa, ti si mnogo bolji na 4, pa to pričam sve vreme. I ja od tada više nikada nisam igrao na 3. Nego je ovaj, bilo 4, povremeno sam igrao ponekad u nekim kombinacijama na trojici, ali četvorka bila moja osnovna situacija i ovaj, ja sam, znači, od Beo Vuka u maju, to je bio, znači, B liga, u decembru sam dobio poziv za reprezentaciju. Znači, i to, a, seniorsko. A i to je bilo, to je bilo. Mi smo tada imali neku internu foru sa onom klinci, znači da se zezamo telefonom, okreneš nekoga, predstaviš se kao novinar i znači uradiš neko jedan dobar intervju. I onda zezamo ovaj drugara posle. I zvoni mene telefon i dobroveče, ovde Dragan Kićanović. Kića. I ja mislim nekome zezam. Znači i ja ono sve onako, a važi, ćao, znači ja budem onako vrlo, ne, možda se Kića moga ni ne sjeća, ali veri mi, ja se sjećam. Ja onako sve na ler, kao vi, kao, o, pratimo te i kao, evo, za reprezentaciju, a, rekao, važi, rekao, nema, i o, ja to spustim slušalicu i to sve, i dolazi meni Aca Petrović, ovaj, sutra, i kaže, neki, sad sam pričao, kaže, ovaj, Kića te zvao kao juče, Kića, joj, rekao, Aco, izvini se čoveka, rekao, molim te. Znaš, nisam ja rekao ništa loše, ali uopšte nisam bio ovaj, ljubazno prijateljski. Ja sam, kakav sam inače sa ljudima, znači, ko me zna, nego sam mišljio da me neki od drugara zeza i bilo. Uopšte nisam mogao da poverujem da sad, kažem ti, zove te neko da ćeš biti, ne znam, ovaj, da te razmatraju za reprezentaciju u tom trenutku. Kakvi, ja, to meni pamet nije padalo. I ovaj, od sutradan, onako, kada sam čuo, ja vozim se kako kolega kući, rekao, au, znači, kako, šta sad, znači, to je onako, te 98. kada sam išao na pripreme, ovaj, to je bilo 98. 99. da, bilo bombardovanje, ali bilo su neke pripreme, ne, bombardovanje je krenulo kasnije, da, bombardovanje čini mi se, ne, bombardovanje je krenulo, da li 99. U martu, da, znači, mi smo imali neke pripreme, nešto početak, pa su oni trenirali van, ovaj, otišli su da li u Grčko, ono, ja sam to odbio odmah sa tog prvog spiska, ali to je bio neki prvi moj kontakt sa reprezentacijom, čini mi se, ne mogu setiti da li sam možda bio i 98. na pripremu, više to je sad davno bilo, pa ne mogu setiti, ali znam, da onako, pre 2 godine, 96. kad je bilo Atlanta, sam tamo na trgu sa masom navio za reprezentaciju, sad sam bio sa tim istim ljudima ovaj, u hotelu, u karantini, na treningu, znači to je za mene bilo onako sam taj čin da sam uopšte pozvan na te pripreme, bio jedan veliki, veliki uspeh. A kažem, vrlo, znači, simpatično kako sam uopšte počeo da igram 4. Spojite okolnosti. Kad sam gledao, slušao, čitao, skapirao sam da ti igrači koji su ostali zapamćeni kao izuzetno dominantni u odbrani, u skoku, su uglavnom ljudi koji nisu imali atletske potencijale kakve su imali najbolji skakači. Dakle, to nikad nisu bili ljudi koji mogu najviše da skoče od svih i uvek je to bilo čitanje situacija, pozicioniranje. Naš Rodman je blesav, ali on kad je pričao o tome kako je studirao šta se dešava, tebi je jasno zašto je on ima prosek 20 skokova. Barkley isto tako, kao to, vrlo nekarakteristični igrače za tako neke pozicije. Naravno, imaš i ove koji su 2-20, pa kad raširi ruke, pokupi ko kišobran sve. Ali upravo taj moment što si ti pomenuo negde da moraš da razmišljaš, da moraš da budeš drugačiji, da moraš na neki način da se prilagodiš celoj situaciji, da nađeš svoje mesto i da iskoristiš tu, napraviš neku svoju prednost, znaš, to nije nešto što obično igrači rade. Jeste, ja kažem, zašto je ta povreda za mene bila onako bitan preokret? Da ja sam, kažem, bio stvarno dominantan ovaj, u nekim fizikalijama pre te povrede i onako tu puno ne razmišljaš što čideš preko čoveka, znači skočiš više od njega gore, završiš preko njega i to je to. I onda bi me, da sam takav ostao, stigli u seniorima ovaj, fizički drugi ljudi,
a ja ne bi imao counter da ovaj drugo rešenje za to. Međutim, ta povreda mi je dala čegbre, ja sad više ne mogu da... Ja sam mogu zakucam. Sad zamislim da igraš kao 4-5, ne možeš zakucaš čegbre, šta mogu da uradim. I onda je bilo da ja mogu da ojačam, da budem najjači. Znači, to su sigurno. I onda sam, to je jedna od bitnih stvari, apropos skoka, evo, to mi i danas koristi i koristi kao trener, kao treneru, bili smo 90-ti, mislim da je bila sedma, u Americi neko turnej Beovuk je organizovao, gde smo išli igrali sa nekim koleđima i bili smo u Chicagu i gledali smo Chicago Bullse protiv Orlanda, to je za nas sve tamo bio onako, gledaš Jordana u život, čini sam mogao da spavam 3 dana, da dočekam tu utakmicu. Međutim, meni je Rodman ostavio jači utisak nego Jordan. Da, MJ je ono, fade away, taj već krenuo da igra dole malo više leđima, primi loptu, hoće levo, hoće desno, skoči 1,5 metara, onako svi su mu dovde i 40 nešto, bi toga čuo Penny Hardaway, koji je u tom trenutku bio zver, ali nije ga osjećao MJ. Znači, mislim, stvarno čudo. Međutim, ja gledam sad Rodmana prvo onako zagrevanje, njega nema zagrevanju. I on onako izleće posljedno, sam mi pričao, se on zagrevao u teretanje, dizao tegove pre utakmicu, izleće onako pun sprint, trči tamo krug svojim njegovim ludim trkom i to, hala, ono, delirijom. Ja sam snimao kako se on relocira i šta radi, kako radi, i onda sam krenuo ja to da radim. Znači, neke stvari, kako da se pozicioniram, mnoge stvari sam sam zaključivao, jer ti ne možeš od jednog gledanja da skapiraš šta neko radi, ali sam video da nije to ono kao što smo do tada radili, znači gde se zadesio, gledaš loptu, gledaš zagradiš svoga da uzmeš loptu. Ne, to nije radio. Nego je, ono, bukvalno krenula analiza i s moje strane, gde će, šta će, kako će lopta da se odbije, šta ja mogu, kako treba da zagradim. Zamisli sad, ti si niži, ja sam niži od ostalih, sad ako zagradim lepo čoveka, veći će da uzme preko mene loptu, iako sam ga zagradio. I ti moraš da se onda sa strane zagrađuješ, da jednu ruku imaš slobodno, znači ja sam tu tehniku poslije razvio, koju sam krenuo da prenosi na sve moje igrače. I tu sam imao najponosniji sada sa Lunijem, gde je Luni postao, gde je bio najbolji skakač ligi, imao najbolji ofazni skakač ligi, imao gde je čovjek koji pre nego što smo krenuli da radimo, nije imao, bio dobar skakač, ali on prosek, ali nije bio elitni. I isto je bila priča, ček Luni, asijanti, znači obožavam što sam uopšte imao rad sa njime, kako to funkcioniše rad sa njime. Mi, nas ima 6 asistenata, svako ima po 2 ili 3 igrača s kojim radi individualno, plus toga radiš, ja sam asistent za napad, znači iako učestvujem u odbrani u napadu, ali veća mi je odgovornost, znači napad, ja sam taj koji radi edit, šta se radi posle utakmice, znači uradiš analizu napada, onda izađeš pred trenere i igrače, trebali smo ovo, trebali smo ono, znači prvo s trenerima, iščistimo, pa onda dođeš pred igračima i ono, smenim se još na situaciju da govorim, ne znam, Stefu i Klega, trebao si ovo ili nisi trebao ovo. Prelep mi je posao, da budem iskren. A osim toga radiš i 2 ili 3 igrača, radiš im edit posle utakmice, šta su mogli bolje, ovo ono. I sad ja u komunikaciji sa Lunijem, ja kažem, vidi, to si što si, da vidimo šta možemo da popravimo. Znači, koje elementi igre možemo da popravimo, a da opet ne narušimo tvoju ulogu u ekipi, jer on bi mogao bude mnogo bolji strelac nego što je, ali nama to ne treba kao Warriorsima, zato što imamo 2-3 vrhunska napadača, Steph je jedan od najboljih ikada i ti želiš da ti što više lopta bude kod Stefa ili kod Kleja. Znači, Luni je tu u funkciji igre, ali skok je jedna od stvari koje apsolutno ne možeš budeš sebičan u skoku i pri tom tu postoji šansa jer je građen, jak je, dug raspon ruku i uz ovo što smo radili, on postoji šansa da postane elitni skakač. I to je onako, nije to sad ja mu kažem i pokažem i on krene da sutra skače, nego košarka igra navik. Ti moraš da radiš, da radiš, da stičeš navike, da posle utakmice radiš, edi da neki kaže, vidi, mogo si u ovoj situaciji, ovo, mogo si ono, ovde se nisi pozicionirao, ovde, ovde. I to je onako trebalo jedno pola godine da legne i eksplodiralo je u play-offu prošle godine, gde je stvarno digao igru na viši nivo prvenstva. Taj skok,
a pogotovo ofanzivni skok je to što ubija protivnika. Znači ti odigraš dobru odbranu, sve da uradiš kako treba i onda ne uvatiš loptu da neko iznese. I, najveći procenat šuta za tri poena posle ofanzivnog skoka. To je i analitički najprecizniji šut u NBA ligi. Neko skoči kad izbaci napolje ta trojka. No, ta energija je s jedne strane nevjerovatna, s druge strane imaš i taj moment da jednostavno imaš više pokušaja da uradiš istu stvar. Tako je, tako je, jedna od ključnih stvari i to mu je posle dodalo i novi ugovor, a i rating sada koji ima i sad je poborio neke silne rekorde, dao, ne znam, Warriors i ne znam od kog igrača, ne znam, imao je 3 ili 4 puta po 20 plus skokova u play-offu, što je fantastično i kažem, mnogo sam srećan zbog njega, to je jedan divan čovjek koji to zaslužuje. Znaš kako, za razliku od ostalih članova ekipe, ja sam veliki fan Warriors. Stvarno uživam u tome što oni igraju, zato što mislim da ti je to jedan moment kada se desi nešto potpuno novo u košarci. Znači, pre toga nisi mogao da zamisliš da postoji ekipa koja igra na taj način i onda gledaš i to je poezija. Mislim, gledao sam i uživo, gledao sam do duše uživo utakmicu na kojoj su obojica bili povređeni. Sad možeš da zamisliš kako je meni lep posao kada sam ja sad jedan od ljudi koji je deo toga. Mislim, pričat ćemo, kažem, cela organizacija mi deluje neverovatno. Ali to kao, ako misliš da si znao da igraš košarku, gledaš trening Warriorsa, ja sam gledao par dana nakon toga i trening onog Portlanda sa CJ-om i Lillardom, i znaš, ono, posle toga ne poželiš nikada da šutneš više, zašto bi, vidiš kako to ljudi rade, nema potrebe da bilo šta kvariš, ali dobro. Nećemo da idemo u sitna crevca sa tvojom karijerom, zato što prvo Luka i Kuzma su to već lepo uradili, bilo je divno slušati. Pa bio je taj podcast jako lep i sad, evo, sam se vidio s Kuzmom pre neki dan i on kao, ej, deki, ja ću dođi, ako neću. Čoveče, sve smo ispričali, ček bre malo vremena da prođe, samo možda se ponavljam, i stvarno to mislim, znači, tako da treba dozirati ono što pričaš, ne, znači, ako je meni dosadno da ja pričam to ponovo, onda je dosadno i ljudima koji to slušaju, 100%. Mislim da grešiš, mislim da nema toliko ljudi koji su to čuli i koji to znaju, ali razumem. Vidi, opet, ako je meni dosadno. Volio bih samo da u tom, da kažemo, delu tvoje igračke karijere ostanemo, da prođemo kroz neke najvažnije tačke. Jer prosto mislim, opet, ti si imao lepu karijeru. Ona je mogla da bude i veća i tako dalje, ali tu je bila jedna lepa karijera sa nekim individualnim lepim uspesima i timskim. Nije sa mojom glavom. Znači, kako to, evo sad šta to znači. Ja sam čovjek koji voli život. Volim košarku, ja obožavam košarku, ali ja volim lep život. Ja nisam donosio odluke nikad ni kao igrač i kao trener, gde sam se pratio samo sport, šta će meni biti u sportu najbolje. Ja sam želao da i moja porodica lepo živi i šta to znači? Evo, banalo. Ne ide se u one ćoškove Rusije, recimo. Evo, znači, pazi, iz Partizana me zove CSKA, stvarno, i ja idem u Valenciju. Znači, kao u tom trenutku ne igra ništa. Znači, ne igrala evropsku takmičenje uopšte. Ja bre, raspadam se, boli me sve živo. Meni bi trebalo da malo odmorim tamo sunce, dobar ambicijan klub, ne igraš tamo u nekom bezveze klubu, ali ja sam odbio 50% više para u CSKA, Evroliga. Ja sam otišao u Valenciju da bi prvo volim da igram, igrao bi više, drugo tamo bi voleo da li lepše život. Moja porodica je živjela lepše, mi smo živjeli lepše. Iako smo zaradili manje pare i karijera mi je verovatno, i kad odeš u CSKA, iz CSKA odeš ne znam gde, a ja iz Valencije odem u Galatasaraj, ali meni Galatasaraj bio super, izbog Istanbul, divan grad. Ja sam opet birao da živim lepo. Ja sam sad u San Francisco isto, nisam, to ne treba tako ako radite karijeru, ali mene nije bilo briga, jer meni je, mi imamo jedan život i mi treba da gledamo da što više uživamo u svim aspektima života. Ja sam ubeđen da ti nećeš raditi dobro posao ako nisi zadovoljan svojem životu van košarke. Ja duboko verujem u to. Ja sam čovjek koji je ostao, ne znam, u Megi toliko godina, prvo što mi je bilo lepo, drugo što bre, volim život u Beogradu i želao sam da budem sa svojom porodicom dok mi deca ne porastu u ovoj kući. Nije postalo, znači, stvarno sam voleo svake, jer Mega je specifična bila za rad,
Zato što se promeni ekipa na svake dve godine. Ja sam u 8 godina Megi imao, ja mislim, 6 kompletno novih timova, jer kao na traci dolaze, odlaze ljudi, retko je ko ostaje duže od 2 do 3 sezona. Što se kaže razvojni tim. Razvojni tim, znači odlaze, dolaze igrači i ti non stop si sa novim ljudima i nije to monotono, ti, ne znam, 8 ili 10 godina treniraš iste ljudi, iste face, iste probleme. I bilo bi super, ali kažem, pored toga sam želao da dok mi deca idu u školu, dok nije, evo sad sin otišao na fakultet i to, ja sam želao da budem u Beogradu i imao sam strava život. Da li je to dobro bilo za moju trenersku karijeru? Da, ispostavilo se da je super, ali po svim nekim zakonima to nije trebalo da bude super. Ali ispod splet okolnosti, ispod super da ovaj, završim u Warriorsima. Da, preko Mega sam upoznao mnoge ljude iz NBA lige i to, onako, oni koji me znaju, ja stvarno volim ljude, volim da upoznam ljude, volim da razmenjujem mišljenje i iskustva sa njima. Pogotovo sad ti radiš u Megi, cilj ti je da ovaj, napreš nekog NBA igrača. Pa da, znači ja sam bukvalno kogod je došao u Beograd. Znači, da li je to scout, da li je to ovaj, assistant GM, da li je GM, kogod je došao iz NBA lige, ja sam gledao da odemo na ručak, večeru, da sednemo, da popričamo, da ja te ljude prvo vidim, da upoznam, da vidim kako oni razmišljaju, šta oni traže uopšte od igrača, da vidim, jer ja tek tako onda mogu da uradim moj posao dobro, jer moram, nije bitno šta ja hoću, nego je bitno šta njima treba. Znači, ja mogu da razvijem igrača u jednom pravcu, ali ako to nije ovaj fit za NBA, ja onda ne radim svoj posao. Ja sam kroz tih milion nekih sastanaka i kontakata koje sam stekao, sam u principu se ljudi su dolaze gledali trening, ja sam se svidio njima i sećam se ovaj, John Triller iz Atlante, on je tamo neki direktor player personal, on kao meni, ajde dođi neki na letnju ligu, ovaj kod nas. Ja kažem, ne mogu. On onako čovek u šoku, opet pričamo sad u moje glavi i mom životu. I on kaže, čekaj, da neki nas ljudi jure da odu na letnju ligu, da tu budu, ti kažeš, ne možeš. Kažem, vidi, rekao. Ja sam rekao, bio profesionalac 15 godina. Znači, u Srbiji kad si profesionalac, ti ne ideš na more sa porodicom, pošto završiš sezonu, ideš u reprezentaciju, za reprezentaciju ideš u sezonu. Ja nisam bio na odmoru nikad. Znači, sa familijom sam stvarno bio možda 3 puta na letovanju. I rekao, ja sada dođem kući, ja kažem moj ženi da ja ne idem na letovanje, nego da idem u letnju ligu. Pa rekao, vidi, ubila bi me. I on počne se smeje i viče, ajde napravimo da to bude da bi letovanje. Ja kažem, kako mi ćeš? Kaže, vodiš porodicu sa sobom. I Atlanta meni organizuje da ja sa mojom suprugom i 2 dece idem na letnju ligu. Znači, to verovatno ne postoji ovaj, zabeležen slučaj. da i ja, i to je moj prvi kontakt sa NBA ligom i gde tamo opet upoznaš ljude koji su, ne znam, tada je glavni trener bio Taylor Jenkins, koji sada ovaj, glavni trener Memphisa, tada je, ne znam, bio Charles Lee, njegov asistent, koji je sada čovjek koji je glavni asistent u Bucksima i pominje se na sve moguće poslove sada trenutno. Znači, i tako se kontakti prave. I onda sam poslije išao na letnju ligu i u Houston i u ovaj, San Antonio, gde sam izupoznavao mnoge ljude i, ovaj, i ostavio najbitniji dobar utisak. I onda su krenule ponude. I kad su krenule ponude NBA lige, ja sam opet znao šta hoću. Ja nisam hteo da idem na mala vrata preko G lige, da tamo, to me nije zanimalo. Ja sam njima rekao, ljudi, ako hoćete kao asistenta, ja dolazim, a da krećem player development i ovo, rekao, ja to ne želim. I tim rečima, direktno, važi. I splet oko izvorio sam, nikoga nisam znao, pričam o trenerskom stafu, u tom trenutku su dolazili u posetu Megi, Kosta Janković je tada bio njihov internacionalni scout i bio je Kent Lakob, ovaj, on je sin od vlasnika, ali on je zadužen za G ligu, za njihovu franšizu. Oni su došli na treninge, svidjelo im se to kako, šta radim. I Kent Lakob bi mene predložio Steve Kerr. I to je bilo ono, ostalo njima negde ovaj, u glavi, nije se to desilo odmah, međutim kad je se menjao stav pre 2 godine, oni su promenili par igrača, par trenera, JC ovaj, je otišao mislim, u New Orleans, ovaj, još dvojica su ovaj, dobila otkaz i jedan put se otvorio prostor za 3 igrača i Warriors su napravili, za 3 trenera i Warriors su napravili intervjue sa nekoliko trenera i zaposlili su Kenny Atkinsona, Jamo Malalelu i mene. Znači, nas treba smo 3 nova asistenta bili i kažem, ja sam nikoga, ja nisam znao nikog, ni GM-a, ni assistant GM-a, ni Steve-a. Ja sam mi se dopao preko intervjua koji sam dao, ovaj, i on, evo, da,
dan danas, ovaj, sam tamo, evo, sad ovo je treća sezona i kažem, uživam u saradnji, uživam u ulozi koju imam, što je jako bitno, jer nije mi bilo svejedno kao head coach, znači koji je u tom trenutku u budućnosti koji ima ispred sebe jednu lepu ovde situaciju u Evropi i uživao sam stvarno u budućnosti u tom trenutku gde smo izgubili finale od Zvezde 3-2, ali smo imali sjajnu sezonu i svi su bili prezadovoljni. Zvezda je bila bolja u tom trenutku od nas, iako smo imali sjajnu ekipu, ali ono uvek kad kažeš pogledaš strance koje je imala Zvezda, koje smo imali mi. Svi zvezdini stranci tadašnji su igrali u Euroligi sledeće godine. Nijedan stranac u budućnosti nije igrao u Euroligu, niti igra sada. I to je to. A ja sam ponosan što smo mi budućnost napravili, da i ti stranci, ti domaći igrači budu jedan tim i koji igraju fantastično zajedno i gde smo i tu petu utakmicu bili konkurentni, da ko me pitaš ko bi volao da bi šutne u tom trenutku kada se lomilo, to je bio Danilo Nikolić, on je imao dva otvorena šuta u zadnje minutu na nešto, na -2 ili nešto, on je promašio obe trojke i sad se zezamo nas dvojica da je on najzaslužniji za moju NBA karijeru, pošto verujem da smo osvojili tada titul, igrali Euroligu, ne verujem, znam da bi ostao, da ne bi otišao u NBA u tom momentu, ali se otvorilo ovo i eto, postao NBA šampion, tako da baš prošle godine kada smo se čuli, Niki i ja, veze, ja kažem, njemu rekao, da, ti one trojke, ja ne bi bio sad ovde, ne bi imao prste, ja sam zezam, sad je ovo prsten Milojević, imam, ne bi ga imao da Niku baci te dve trojke. Kroz karijeru si imao prilike da... Iako sam samo izvijem, znači, apsolutno mi ne bi bilo žao ni malo da smo osvojili titulu i da nisam otišao NBA. Da, razjasnim. Ja sam pobednik, ja volim da pobedim, ovo je čisto interna šala i zezanje. Znaš, jer ono, da ljudi ne shvate da mi je drago da nije ubacio. Ne, nije. Znači, ja bih više od svega volao da smo dobili Zvezdu u prepunom pioniru. U stvari, da, korona je bila, ali su uspeli da uđu. Sećam se. Sve ti jasno. I da dobiješ u takvoj atmosferi, znači, veruj mi, nema tog NBA prstena koji bi meni to zadovoljstvo, da bi to zadovoljstvo bilo draže od toga. Da rađa se samo stvari, da ne bude nekih nejasnoća. Imao si prilike kroz karijeru da te treniraju i da sarađuješ kroz razne aktivnosti sa nekim od najvećih trenera i sa ovih prostora i velikim trenerima mimo toga. Koliko je to bilo važno da ti skapiraš da hoćeš da budeš trener? Pa nije. Ja nisam teo da budem trener. Ja sam, kad sam završio karijeru, mislio da nema šanse da budem trener. Stvarno, kakav trenerski posao, gde ću ja sad tu da se prvo, taj način života, da non stop se seliš, putuješ ovo ono, to mi onako dan danas se ne sviđa, a tada kao igrač, bio sam par godina već u inostranstvu, ma rekao, ne mogu vraćati se kući, ne planiram uopšte budem trener. Godinu dana nisam radio ništa i Miško me zove i kaže, deki, kao, ajde, hoćeš dođeš da budeš GM Mege, praznilo se mesto, ti ne radiš ništa, ja imam tu neke biznise, neke planove, ali uglavnom to sve drugi ljudi rade, ne radim ja. Imao sam slobodno vremena, prvo ajde, šta imam, Beograd, tu sam kući, što da nemam neku zanimaciju, a opet imam šta da podelim sa ljudima iz nekog svojih iskustva i krenem ja posao GM-a u Megi. To je najdosadniji posao meni GM-a koji postoji, jer ja sam čovjek koji je aktivan, koji voli dešavanja na terenu. Ja kažem, Miško, rekao, vidi, ajde neko da ja budem GM koji radi s visokim igračima. On počne se smeje, kaže, pa ajde. Znači, kao, ako baš voliš. Ako baš voliš, ajde. I ja krećem, a Vlada Vukočić tada trener, i ja krećem da radim sa visokim prepodne, sa visokim igračima, Vlada, naravno, glavni trener i to, i ja i dalje ne planiram uopšte se bavim trenerskim poslom, nego meni ovo sada odgovara. Nešto tu ja radim s igračima, ja Vladi više dođem ko pomoći trener u tom trenutku nego što sam kao GM neki, znači smo se konsultovali oko svega i svačega. Ove Vlade je sjajan tip, sjajan trener, znači obožavam tog čoveka. I kreće situacija gde Duda zove Vladu
da bude pomoć u reprezentaciji, a naša dva pomoćnika koja smo imali dobijaju druge poslove i jedan put nema nikog u Megi u tom nekom periodu osim mene. I kaže meni Miško, ajde, kaže, dok ne nađemo ovaj neki, nema sad Vlada da ne ide u reprezentaciju, ne može to ni Vladi da učini, a ni Dudi kada ga je već zvao, ajde kao ti da se dogovoriš s Vladom i da odrediš pripreme. Znači, dok mi ne dođu neki pomoćnici, ovo ono, neki trener. Pa rekao, ajde. Pri tom, sad se to u Megi takve stvari dešavaju, to je sve sada na mnogo višem nivou. Ja pričam u tom trenutku Mega KLS, znači onako bio više protočni bojler, ovaj, gde su igrači dolazili i odlazili tokom sezone i nije bilo to što smo posle napravili ovaj, od Mege, svi zajedno. I ovaj, ja krenem to da vodim i to onako meni postane interesantno, ti shvatiš da ovaj, ti si taj koji boji celu atmosferu, šta se radi, kako se radi, koji odnos imaju ljudi jedni prema drugima, ti prema njima, sve to. I meni onako to krene da me onako radi. I Miško kakav je, znači on je pre video da ja mogu da budem trener dobar nego ja sam. On je to snimio i on meni, ja kao mada. Znači, međutim, negde je to ostalo i ovaj Vlada Vukojičić je dobio ovaj ponudu Zvezde i otišao je preuzeo Zvezdu i Miško je postavio mene ovaj, za glavnog trenera. I ja znam, ono, ja kako sam ambiciozan uvek bio u životu, znači sad kažem ti Mikala S, ja vičem ućemo i vama ligu, ova. Polako, ja rekao. Evo vidjet ćeš. I stvarno se sklopi tim da je onako Bobi se vratio iz ovaj, bio je ne na dnu, nego onako bio i ispod parketa bio u tom trenutku gde je dobio otkaz vezano 4 puta. Znači on je onako kao mlad, talentovan, otišao u CSKA, Dule Vujošić ga povukao. Iz CSKA je dobio otkaz, čini mi se, Žalgiris Nižni, Nižni Radnički, znači on u Radničkom ne igrao. Znači, sad da li je Nižni Žalgiris, a Žalgiris Nižni, možda nije redosled tačan, ali sve o svemu je bilo tap, neigranje u Radničkom. Znači, on, Bobi, dolazi iz neigranja u Radničkom. Samopouzdanje ne nula, nego minus. I ne vidim tu nekih pratećih problema koje Bob imao i mi smo to uspeli malo po malo da rešavamo da je Bobi postao najdominantniji igrač tada u domaćoj ligi. Znači, i mi uz Bobija smo imali jako talentovane klince, a pogodi se da se Novica još vratio iz Reala i onda se još pogodi, znači da imali smo neka 2-3 starije igrača za KLS, Gora Ćakić koji je sada tamo direktor, je odigrao sjajno, mislim da bi došao Luka Drča i mladi igrači, Vasa Micić, Nemanja Dangubić, Krstić, znači Luka koji sada i Jokić. Ali Joka je tad još bio klinac, imao je neku ulogu i neke momente, ali nije u tom trenutku on bio taj noseći. Bio je, znači, Bobi je bio tada dominacija, Novica i ovi klinci s polja, Vasa Danguba, Ćevap Sala Avramović i ostale, Pavle Reljić je bio, čekaj, ko je još bio tu, Andrija Bojić, čini mi se da je bio. Znači, imali smo jako, jako lepo mlad Nemanja Krstića, tog dečka mi je baš žao, taj dečko je završio. To je onako jedan od drastičnih padova u karijeri, da on bio u reprezentaciji na evropskom prvenstvu i onako nestoje posle toga, a stvarno jako dobar igrač i sjajan momak, ali to život u sportiste, splet okolnosti, pravi izbor trenera, klubova je to što ovaj, mnoge stvari u životu odlučuje. I mi uđemo u ABA ligu posle, znači, samo jedne moje sezone smo ušli u ABA ligu, prvo smo, znači, završili drugi u domaćem prvenstvu, Vojvodina je bila prva, imala je dobru ekipu, Kalinić je tada igrao za Vojvodinu, oni su nas dobili u toj ključnoj utakmici u Kruševcu za prvo mesto, osvojili prvo mesto, mi smo bili drugi, međutim, u domaćem prvenstvu, posle u Superligi, kad se priključili Zvezda, Partizan, Radnički da igra finale ovaj, ABA lige, izgubio finale od Zvezde ovaj, te godine, ovaj, mi smo ih dobili ovaj, 2 puta i u gostima i na strani, dobili smo Vojvodinu na strani i onda smo izborili ABA ligu i to je bio veći uspeh je to bio, čini mi se, nego posle osvajanje kupa, koje je isto čudo da ti s Megom uspeš da osvojiš kup, mislim, to je onako, da. Jer i to kad pričamo koliko je timova osvojio kup, kad gledaš ono, odlično predstavljanje ovaj, pred svaki kup,
to je manja 10 ekipa osvojila u istoriku. I eto, Mega je jedna od njih. Mislim, cijela ta priča ono, od Avale Ade pa nadalje do, do onoga što je Mega danas, je, tačno imaš te periode gde ono, jedan klub je razvojni centar. FNP je to bio, pa je u jednom trenutku Hemofarm to bio sa ono korom starijih igrača, ali gomilom talentovanih klinaca oko njih koji su pravili svašta nešto dobro. I onda imaš to sada da posljednjih 10 godina je to Mega bez izuzetka. Ovaj, i da je Mega zapravo jedina od svih tih klubova koja je to vremenom internacionalizovala, jer sam prosto Miško ima igrača koji su talentovani, koji nisu samo sa ovih prostora. I kada vidiš onu, onu statistiku pred draft, čudo. Ovaj koleđi sa najvećim brojem igrača da je Mega prva, ovaj, to je prosto, prosto neverovatno. Ali taj moment gde ti, tvoj zadatak je da... Pazi, ono... nije prva, četvrta. Znači, postoje tri koleđa koja su dala više od Mega draftanih igrača, to su Kentucky, Duke i UCLA. Mega četvrta. Prva je u... Ako sklonimo Ameriku, prva je, znači, ostatak sveta. U jednom trenutku su prva četiri imala po 12. Da, da. Možda pre par godina. Da, bukvalno tako, i sad je Mega, znači ono, i oni daju, znači svake koleđe, ali kažem, ova tri koleđa su ispred Mege, a Mega četvrta, a prva je za ovaj deo sveta, ovaj, ubedljiv. I to je neverovatna stvar, stvarno. Znači, ljudi misle da je to lako, znaš, ljudi misle kao, znaš, Biško je toliko moćan, on će tamo zovni i kaže i oni će da važe i drafti. Ljudi, to ne funkcioniše tako. Znači, to, to jednostavno tako ne funkcioniše sa NBA timovima. Ovaj, ti moraš da, Jokić otvorio sva vrata tim igračima i ja se uvek zezam i kažem njima da moraju Jokinu sliku u novčaniku da nose. Jer, Joka je bio 40. ne znam koji, prvi. I tvrdim da je Joka u tom trenutku kad je bio 41. bio bolji igrač nego što su bili ovi neki koji su bili 17, 18, 19, 20. Ali niko u tom trenutku ni iz NBA lige ne je verovao da neki igrač iz Mega može da odu NBA ligu. Znači, to jednostavno nije bio taj put. Ponao se da imaš malo, malo zaobilazni put da odeš, ne znam, u neki, neki veći klub, Zvezda, Partizan, neka Evroliga, pa onda da ideš, ovaj, takav je neki bio put do tada. Međutim, Joka je ovaj, pokazao i naravno mi smo se borili da ubedimo igrača sad da ne pričamo o Jokiću i kako je to isto splet okolnosti bio da je on mogao završiti u Barceloni, nije otišao u Denver, ali da nije bilo Jokića koji je pokazao da igrač iz Mege može da ode direktno i da tamo igra, ne bi svi ovi ostali igrači posle ovaj, bili plasirani, smo bili nekoliko igrača u prvoj rundi. Joka u momentu kad je išao u NBA ligu je bio MVP ABA ligi. Znači, to ABA lige koja je izuzetno jaka profesionalna liga, gde on ima 20 godina, gde on dominirao ovaj, tom ligom. Čovjek, on je dao posljednje godine primjer Partizanu, koji je uvijek Tulo Vošić je bio trener, bio Mačvan, bio je, ne znam, ko, 46 dao, dao Partizanu tom. Dete od 20 godina. I sad ono, znaš, malo se sad ovde romantizuje priča ovaj, kakav je otišao, šta, kako, ovo, ono. Čovjek otišao, čovjek koji je došao u Megu, nije mogu da uradi dva sleka. Čovjek otišao u NBA, da i dalje nije bio ovaj, ni desetina ovoga što su oni napravili sada od njega, jer ja se uvek zezam, znači mi smo u Megi Dijamant ovaj, radili grube radove, a oni su ga tamo ispolirali. Ovaj, i tu veliki kredit koji nikad nije dobio je Ogi Stojaković koji radi sa, sa ovaj, Jokom od momenta kad je otišao tamo, jer ljudi, nije to rad, šta ćeš ti njemu ovaj, da pokažeš još jednom, da, postoji šta ćeš njima pokažeš, to je bitna stavka. Ali mnogo bitna, bitnija stavka, taj neki psihološki deo, da ste vi svaki dan zajedno, da ti trebaš da ga pobodiš kad mu je teško, da ga izmotivišeš, da ga posavetuješ, znači da kroz gledanje filma vidite koje je to pravac igranja, šta, kako, znači Ogi i Denver ceo su ovaj, uradili mnogo za Joku, znači kažem, oni su te bili onaj fine tuning, mi smo ovde ovaj, uradili ovaj grubo sačenje. Taj moment gde je tvoj zadatak kao trenera i zadatak kluba u tom trenutku je da revitalizuje igrače koji već imaju karijere, ali su tako, na silasku. Tako. Da li je povreda ili je samo ono loš set okolnosti na, u prethodnim jasne klubovima i da uz njih izgradite neke jako mlade igrače do nekog nivoa. I sad to teško je pomiriti te dve stvari.
gde ti imaš veterana i potpuno klinca u ekipi i oni na neki način dele minute i niko od njih neće tu da ostane trajno. Što oni su došli sa idejom da, da idu dalje. Ali, znaš, taj moment gde svako ko je prošao kroz taj sistem, kao i svako ko je prošao kroz FMP i nosi neke lepe uspomene, se uvek vraća na neke ljude koji su mu tu u tom procesu ok i neke stvari pokazali, ali su i kroz neku motivaciju i jedan ljudski razgovor im objasnili da mogu nešto što su mislili da više ne mogu. Pričali smo pred ovaj podcast i sad verovatno mnogi treće da ove se ne slože sa mnom i apsolutno imaju pravo. Trenerski posao, po mom mišljenju, je sastavljen iz, ajde da kažem, četiri dela, ali ajde, tri bitnije. Znači, 30% je po mom mišljenju XOX, ne više. Znači, XOX je, znači, pričamo o taktici. Znači, šta ćeš, kako ćeš da radiš, znači, pričamo o akcijama koje igraš, odbrane koje postojiš. Ne više od 30%, sad će vjerojatno 99% trenera da kaže, šta ovaj priča. 30% je tvoj odnos sa igračima i vođenje utakmice. Znači, to je nevezano od toga šta igraš, jer imaš dosta trenera koji znaju šta treba da igraju, ali ovaj izmere šta se poziva, kada treba nešto da reaguješ, da promeniš, tokom utakmice da reaguje najsjajnije. Znači, 30% je taktika, 30% je tvoj odnos sa igračima i vođenje utakmice, 30% je tvoj odnos sa upravom kluba. Šta to znači? Da ti imaš, da si na istoj talasi u težini sa upravom kluba i da oni razumeju, shvate i podržavaju te, da imate zajedničke ideje, da budemo svi na istom. I 10% je sve ostalo. Znači, šta sve ostalo? Jednostavno, milion nekih faktorima, ako god radi u bilo kojoj firmi, zna da mimo ovih 90% koji su krucijalni, imaš 10% tvoji odnosi sa svim ostalima. Znači, dobro, i tim znači, treba da formiraš oko sebe, saradnici. Tako je, sve je svašta, tako je. Znači, ali ove tri stvari su, znači, tvoj odnos sa igračima, tvoj odnos sa upravom i tvoj odnos sa, i tvoje taktičko znanje. Znaš što govori? Ti možeš da imaš neku ideju s nekim igračem, ali ti jednostavno upravo ne podržava i one misle nešto drugačije. Znači, ti moraš da svi budete na jednom zadatku, da imate zajedničke planove, jer u principu ti si taj koji izvršava ovaj zamisli tima. Tim je, znači, pričamo od upravo vlasnik, oni imaju svoju neku ideju koje si ti tu i da... Ciljeve koje si ti tu da im ispuniš. Znači, a sada način, jer šta je dobro u sportu, a ne mislim da je to samo sport u životu, pa nema samo jedan put. Znači, ima toliko raznih načina na koji može da se ostvari neki cilj i nismo svi isti fit za iste stvari. I ovaj, mnogo je bitno da ti imaš podršku svih. I zašto sad to iznosim? Ja sam sve što sam u Megi napravio, imao apsolutnu podršku uprave, prvenstveno Miška, a i ostalih ovaj, ispod njega u klubu. Jer smo imali zajednički zadatak. Zašto bi moj cilj kao trenera bio drugačiji od vlasnika kluba? Posle, u budućnosti, sa Draganom Bokanom, identično. Znači, zašto bi moj cilj kao Dejana Milovića u klubu bio drugačiji od cilja Dragana Bokana u klubu? Cilja bilo koga u klubu. Isto tako u Warriorsima. Znači, pa i Joe Lacob, Peter Guber, ali Lacob kao većinski vlasnik, znači, pa valjda mi imamo zajedničke ciljeve da osvojimo titulu. Što bi se mi razlikovali po bilo čemu? I to neka treneri ne shvataju, misle da im je uprava protivnik. Kao, znači, oni, zašto bi bila protivnik? Da ima raznih uprava. Apsolutno, znači, ja opet to stavljam na trener. Ti moraš da im objasniš ih i da je ubediš. Zato kažem da je to bitan deo trenera. Ti moraš da ih ubediš da je to što radiš da ima smisla i da je prava stvar, a ne da, e, pustite, nemate pojma, ja ću da radim kako ja ću bez da njih ovaj, da im ovaj, objasnim šta treba se radi. Ja mislim da je svaki od ovih segmenta bitan i da imaš segmente, znači stvarno, možete želim da pominjem imena, zašto ovo govorim? Iz nekog mog igračkog iskustva imao sam trenere koji su stvarno jako loši taktički bili, jako loši. Znači, milion stvari, to može ovako, može ako ništa izdefinisano, ali naprave dobru atmosferu u ekipi, mi se osjećamo dobro podeljene uloge, ko igraš tako. Mi smo bre dobijali ozbiljne treneri, ozbiljne ekipe i to sam video opet splet okolnosti, sreće. U Galatasaraju. Znači, bio nam je trener Murat Ozijer, koji je stvarno dobar trener i posle njega dolazi Kore Minđunozli.
znači taj čovjek ne zna se bavi trenerski posao ili ne, da je ovo sve što ću da ispričam istina, je Gurović je svedok, znači bili smo zajedno tamo. Mi, znači, on je dobar tip, koji je onako totalno je sve opušteno. Znači, sad jedan put dolaziš i mi nismo imali, evo, ne preterem ni malo, nismo imali ni jednu akciju, ništa, nula. Znači, kao kad se skupe ortaci na pick-up, da igraju ono tamo, ne znam, zajedno i sad ono, ajde, igramo, dođi u pik, ti dole, ono. Mi smo bukvalno tako bili. E, ja šta god ga pitam, znači, Koraj, šta bi mogli da, šta misliš o ovome, šta misliš o ovome, kaže, dogovorite se. I bukvalno je bilo, mi smo se dogovarali šta radimo u odbrani, šta radimo u napadu između sebe. Znači, imali smo sad jednu dobru ekipu, bio je Husein Bešo, koji je tad turski reprezentativac, bio je dugogodišnji NBA igrač Anthony Tolliver, koji je igrao x godina posle toga u NBA ligi, bio je Quinton Hosley, stranac, bio je Anthony Graves, posle čak igrao malo u ABA ligu, bio je Rashid Atkins na play-u. Znači, mi smo se sami dogovarali. Sastan, ispravili scouting, ništa. Ne, kakav, trenali smo sat vremena dnevno, kao fizički profesor dođe da nam loptu, mi se pet na pet onako izigramo, ništa. Znači, i kreću utakmice. Kreću pobeda. Znači, mi smo vezali 17 pobeda za redu. Znači, u Turskoj ligi. Znači, gde nismo mi sad po imenima bili najbolji tim u ligi. I izbacili smo Bešiktaš sa Atamanom, tada i dobio nas je Efes u polufinalu koji je bio, znači četvrtfinal smo izbacili Bešiktaš, a dobio nas je Efes koji je tom trenutku stvarno bio bolji od nas sa Rakočevićem, Charles Smithom, znači ta cela Mario Kasom koji je sve bio tamo, bili bolji ljudi. Znači, ali mi smo igrali vrhunski. Stvarno, znači, sećam se, Mersin, evo, ovo je živa istina, može kažem, da evo, Gurke da potvrdi, zove ga, pa ćeš da pitaš. Igramo, sećam se, sreda, u Kijevu, Salo Bradović trener bio Kijev, mi ih dobijemo tamo. Dolazimo nazad, četvrtak, slobodan dan. Petak, mi odlazimo u Mersin, tamo je isto bila lepa ekipa, igrao je Bome Kale, posle koji je došao u Partizan i bio je Chris Lofton, bio najbolji šuter tada Turske ligi, imao skoro 60% za tri poena, neko ludilo, onako, dao je Boši 12 trojke, Boša vodi Fener tada. I mi u petak dolazimo, treba da imamo na trening, znači subota utakmica, dolazi nam Kore, kaže, momci, danas nema treninga, team building, idemo u bioskop. Znači, mi onako u trenerci za trening, bus vozi nas u bioskop i sećam se, mi gledamo sa Keanu Reevesom film End of Days i sve je bilo u redu da film nema turski titul, znači da mi pola ljudi ne zna turski i mi lepo kokice i gledamo film na turskom, znači ono, znaš da je u Turskoj je sinhronizovano, znači turski jezik, sad mi gledamo film, znači nas, koliko stranaca je to bilo više, ne mogu da se setim, jedemo kokići, mi sad vrištimo smeha, znači znaš, tebi ništa nije jasno. Sutra ujutro pre podne nema treninga, igram utakmicu uveče, znači mi od srede do subote nismo odradili ni jedan trening i mi smo dobili Mers. Ja i ovako Gurke sedimo u slačionici i kažemo, Gurke bre, pa nije ništa košarci, ne znam. Znači, vidi, to je apsolutno bio splet okolnosti da smo bili jako dobro trenirani sa ovim Muratom, da je on došao, Koraj malo nas tu opustio i mi smo igrali ono, od Murata sami prozivali nešto ranije, Koraj je tu bio onako čovek koji je tu bio jedna dobra podrška, samo je vikao think positive i bodrira sve i to sve, to je onako vrhunac, evo, kažem, opet više svedoka ima. Došao, oni ne, ja ne igram, znači, prvu utakmicu, ne, pritom do tada sam stvarno dobro igra. Ja ne uđem prvu, drugu, ne uđem. Treću, 5 minuta. Rekao, ja ništa, ja sam bio profesionalac, nikad se ja nisam bunio, če, ali ono, u tom trenutku sam, znači, ono, Gurke najplaćeni igrač, ja sam u tom trenutku drugi najplaćeni i do tada igrao sjajno. I posle 4 utakmice bio je Adis Bećiragić, isto sjajan tim, pomoćni trener je bio tada, sa Rajlija,
I kaže, deki ga zovete Kore na sastanak, znaš. I ja, Kore, ja i Adis, i on meni kaže, e, deki, Kore. Ja sam, kaže, se malo zezno, kaže, ja nisam znao da ti si jajan igrač, ako nisi mi izgledao. Ja sam, kaže, posle malo pogledao, kaže, ti si odličan igrač. Ja ovako Adisa, kaže, je li mu razvira šta bi ovaj pričao? Ja, napustim. Znači, i ovaj, i ono tada, kreće da mi, znači on imao pojma ko sam ja. Znači, jer on je bio glumac pre toga, on je glumio, ovaj, u filmu nije bio ni trener. Znači, to je bio totalno splet okolnosti i tad je on više se više nikad nije bavio posle trenerskim poslom, ali je on u tih par meseci, kaže, mi smo imali 17 pobjeda za redom. Zašto sam sve ovo ispričao? Apropo, koliko je bitno da budu dobre uloge ekipi i da imaš dobru pozitivnu atmosferu. Znači, da, ovo dugoročno ne bi opstalo. Sledeće godine bi već to bio kanal, jer ne možeš ti da bez ikakve taktike da napraviš ništa. Ali je ovo bilo bitnije nego da je došao neki super taktičar koji je onako loš čovek, koji loš odnosi prema ljudima, koji bi napravio lošu atmosferu. Znači, ne bi to bilo sjajno. Kad mi smo imali vrhunsku sezonu, Boša Tanjević je sjajan trener, jedan od najboljih koji me trenirao, ja Bošu mnogo volim. Igramo protiv Fenera. Znači, scouting naravno ne postoje. I on izlazi ovako na tablu, Koraj, i ovako napiše ra, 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 ro, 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 Galatasaraj, džim, bom, bom. To je navijačka pesma Galatasaraja. I ovako se okreće kanal i kaže, momci, danas igramo, kaže, na krilima ove pesme. Ajmo. Mi, ja mislim da smo borili rekord u broju posljednjih trojki, znači nešto 20, nešto smo dali, dobili Bošu 20 razlike, ono veselja, tamo je samo bitno Galatasaraj, Fener, šta god radiš, treba Fener da se dobije. Znači, to je ono... Sve drugo manje više. Možeš da osvojiš, ne znam, ligu, Evroligu možeš da osvojiš, ako si izgubio od Fenera, ne valja. Jer stvarno je to derbi, onako, treba ga doživjeti. I znači, mi smo lagano od scoutinga imali da igramo na krilima pesme i mi dobismo Fener. Znači, Bošu. Ja se zezam s Bošom, posle rekao, Boša, jesi skautirao ove akcije, rekao, što ste igrao? Znači, ne znam, oni mi što igramo. I mi smo igrali super. Znači, tako da je, ne možeš samo ovo da imaš, što je imao Korea, stvarno imao da napravi dobru atmosferu i bilo se dobro podeljeno uloge ekipi, znalo se ko što radi, ko igra, ali dugoročno to ne bi opstalo, ali je ovo jako bilo interesantno i bitno u tom momentu da sam se ja onako, koji sam uvijek imao sjajne trenere kroz karijeru, sam video koliko je bitan sada i ovaj deo. Znaš ovo, životno iskustvo te uči da može i na drugi neki način da da se napravi rezultat, da ne moraš da budeš ono. A šta bi bile neke najvažnije lekcije koje si pokupio od ostalih trenera kroz karijeru i trenuci neki koji su ti ono... Pa vidi, svi su treneri različiti. Ja sam uzimao od ljudi ono što mi se sviđa. Znači, svi treneri imaju svoje pluse i minuse kao što ja imam. Znači, imam dobre i loše svoje strane. Znači, to moji igrači bolje znaju ove od mene, jer mi svi želimo da radimo najbolje moguće. Sigurno da postoji mojih milijona mana, koje naravno pokušam da ispravimo, ne možeš da ispraviš to što, ali sam želeo uvijek da budem svoj i rekao sam sebi kad sam postao trener, neću ništa da radim što mi se nije sviđalo kod trenera. To ne mislim samo, opet pričam na taktiku, nego i odnos prema ljudima. Znači, moj odnos prema ljudima je, svi moji igrači će to moći da potvrde, vrlo direktan, vrlo iskren, kod mene što na umu, to na drumu uvek bilo i sa mnom si jasan kako si, uvek mogu da objasnim zašto neki igrač igra pre tebe ili ne igra pre tebe i zašto, šta mi ideja s tim što se ne klupi nikad, znači sve moje igrače sam uvek stvarno volao, znači imao sam i imam i dan danas drugarski odnos gde ljudi se plaše, treneri se plaše da imaju drugarski odnos sa igračima, misle da će izgubiti autoritet. Neće. Znači čak ja mislim da je mnogo bolje jer što se biriš sa igračem, moćeš da čuješ šta razmišlja. Onda, kad čuješ šta razmišlja, možda ga ubediš u drugo, na jedan normalan način, kroz normalnu diskusiju, lakše ubediti neko si na distanci sa njim. Tako da, to nisam imao sa mnogo trenera, ali sam uvek želeo. Imao sam sa nekima, naravno, i mislim da je to, na primjer, stvar koja je onako moja, a uzimao sam taktički od mnogo. Šta je zajednička za sve velike trenere koje sam imao, da insistiraju na detaljima. I sada ti detalji su naravno različiti, svako od nas ima drugačije taktičke zamisli, ali
detalji prave razliku u svemu. Tapaju u košarci, tako da... Ja se sećam te jedne priče koju mi je Milan pričao jednom prilikom, gde oni imaju neki način, on imao neki način gde nekim parametrima određuje, da kažemo, snagu jedne druge ekipe i koja je neka razlika. Sad, ta razlika je u nekim poenima, da li poenima ili u nečem drugom, nebitno, ali kao, ako je razlika ispod nekog broja, ako je razlika 8 poena, do 8 poena, može da ode na bilo koju stranu. Znači, to je samo stvar inspiracije jednog čoveka taj dan. I onda bukvalno ti gledaš na svaku sitnicu, na svaki detalj gde možeš da ukradeš jedan, dva, negde, i na to napraviš razliku. I tako, vrlo često, mislim, prisustvovao sam nekim od tih situacija, objektivno slabiji tim po nekim statističkim parametrima, po kvalitetu igrača gledano kroz ono igricu, kako bi gledao, pobedi tim koji je bolji, zato što u svakoj situaciji gde detalj može da odluči, 70% šansa da će otići na njihovu stranu. Apsolutno se slažem, ti znaš da Mila mi je Slovenac, tvoj stric, znači moj veliki prijatelj, čovjek koga se ja dosta učio, ja obožavam, da se raspravlja s njim, ono mene zezat. I on obožava se raspravlja. Kako li, znači ja isto i onda nas dvojice, mene stala, alo, Volja Bečković, ne mogu dođem do reči, znači ono ne. ja se sve, ja volim da se argumentovo, mnogo sam učio od njega, stvarno, i poštujem tog čoveka i on je u pravu, ali nije. Ja uvek sam uzimao jednu Duletovu rečenicu koja je meni onako mnogo ostalo u glavi, koji kaže da bi razlika dva tima došla do izražaja, ako je jedan bolji, jedan lošiji, moraš da imaš uložen isti napor, istu energiju. I tek onda, znači, sve to čemu pričaš, da možeš ovde, možeš onda, je ako si slabiji, ti moraš da imaš ekstra efort u odnosu na soprotivnika. Sve drugo pada u vodu, ako oni uspeju da odgovore tebi na energiju koju imaš. A često ne uspevaju. I zato je košarka jedan od sportova gde ne pobeđuje na papiru najbolje. Mnogo je teško motivisati se iz nedelje u nedelju. Tako je. I u principu zato je i ta motivacija bitna, a šta to znači ti djete? Tačno moraš da znaš koji igrač protiv koga je bolji, koji su, znači, matchupi su jedna od ključnih stvari ko koga čuva i ko igra protiv koga. Jer imaš milion igrača koji nekome leže, nekome ne leže. Sad neko to provali, neko ne. Ja sam pričao baš Luka i Kuzma ovaj show, znači vidi od svih igrača koji su videli koji ti najteži, bilo sam rekao Jagla, pazi, Jan Jagla, koji je bio ono, ništa specijalno. A meni nije leže. Znači, i sad ono, neko koji je možda vrhunski igrač, meni leži, ja protiv njega lagano, a neko ti ne leži. Znači, jednom je, sećam se, čuvao Freddy House, kad sam igrao u budućnosti, čuvao je Freddy u Partizanu, čak jednom Ves, nije mi ležalo da igra protiv njih. Znači, bio je dobar matchup protivnik, iako da su postali nekog drugog, ja bi možda ga razbio lagano. Ovu dvojicu nisam mogao, bili su jaki, brzi, onda sam morao da menjam način igre. Ti čim nateraš igrača da promeni rutinu na koju je navikao, ti si već uspeo pola posta. I to su ti detalje o kojima ti je Sloki pričao, ko šta, kako, s kim, protiv koga, eto, tu se uzmeš malo ovde, malo onda, razbiješ mu neke navike, neku rutinu koju ima i za nas, baš amatere i sve. Zato sam pokušao da malo približim šta su ti detalje. Svi ljudi kao, znaš, ono, ti sam možeš generalno pričaš detalje. Kad je ono, dao sam par primjera, ima milion drugih primjera, tak, da li nekoga teraš u levo, da li ga teraš u desno, da li ga teraš na prodor uopšte, ako je neko dobar šuter. Znači, 300 nekih stvari postoji i to su ti detalje oko kojima... Ja kažem, ono, bukvalno, kao, nikad nisam igrao ozbiljno, igrao sam što volim i sve. Prvi put kad kao dešnjak treba da čuvaš šutera, levaka, to se ubiješ. Nema nikakvog smisla to što on radi, ali njemu je savršeno. I tako je u svim sportovima. Znaš, ono, ja se sećam iz moje odbojke koju sam toliko voleo, kao Sartoreti je bio najbolji server na svetu, zato što to što radio nije imalo nikakvog smisla. Ne možeš da se privikneš na nešto što je potpuno drugačije. Zato ste Nikola Jokić sad da nije rendio li? Pričat ćemo. E sad, ajde taj deo tvog rada u Megi.
šta je potrebno da, da jednog formiranog igrača, mislim, razne su situacije iz kojih oni dolaze i razne su situacije u koje oni odlaze nakon toga, ali šta je potrebno kada ti dođe jedan formiran igrač sa nekom karijerom koji je na, Bobil, u problemu, evo, da budemo specifični. Kako to? Prvo mora da vidiš šta je problem. Znači, zašto on ima problem? Bobi ima problem iz više ovaj razloga, znači, jer sad daš kažeš psihologija, pa nije on pao psihološki bez veze, nego je pao psihološki jer ne igra dobro i stvari koje radi nisu efikasne. Ja sam uspeo, šta je bilo efikasno kod Bobi, vrlo specifično ću da kažem. Znači, Bobi, ako se okrene leđima, on je previsok. I ako uđeš u kontakt s njim, njemu je balans visok, ti ga lako izbaciš iz balansa i ovaj, on gubi ravnotežu, pravi korake i praktično bude samo efikasan ako dobije loptu i isključuje ispod koša. I šta sam ja uradio? Znači, ja sam ga okrenuo na stranu. Jer čoveka, odjedan put kad okreneš na stranu, on je drugačije izbalansiran, on ima bolji pregled igre, on ima fizički prednost, znači da bude čvršći, a ti ne možeš guranjem čoveka na stranu da ga izbaciš tako lako iz balansa ako je u malo širem stavu, kakav je posle Bobi bio. Znači, samo to okretanje na stranu je Bobiju promenilo ovaj, karijeru posle. Gde Bobi uvijek imao meku ruku, znači samo... Neverovatno. Tako je, samo što smo suzili repertoar šuteva. Znači, ej, ne treba, evo, pogledaj, analiziraj sve vrhunske, Jokića koji je strašno raznovrstan, ali Joka ima prvu opciju, drugu opciju, treća, counter se radi kad ovo ništa ne prođe. Znači, ne radiš ti 68 šuteva različitih. Ne, ti moraš da usavršiš par, a ovo ostalo je sve kao counter, kao za ako ti ovo ne prođe prvo. I ovaj, i suzili smo par šuteva gde je Bobi jako efikasan, gde smo ono videli šta mu leže. To je, šta je razvoj igrača. Znaš, ljudi misle, dobro, sad si ovo uradio s Jokićem, ovo si uradio s Bobi. Ne, svi su različiti. Znači, da, sad si radio ovo s Jokićem, sad to isto, no, ne postoji isto. Znači, znaš šta postoji isto? Da si na strani. I Joka je na strani. Znači, ti kad si na strani, ja sam bio na strani. Znači, to je stvar koja je univerzalna za sve, tvoj stav. A šta radiš posle iz tog stava je druga priča. Znači, da Joka radi jedno, ovaj radi drugo, ovaj radi treće, odnosno to ovaj, šta su i kako su. I sad, na primjer, pogledaš centre s kojima se radio, pričamo, mogu krenemo i sa ovaj, ostalim igračima, ali centri su uvatim zato što su lakše ih je porediti, jer su ista pozicija. I sad uvatiš, na primjer, Bobija, uvatiš Joku, Ivicu Supca i Gogu Bitadze. Znači, četiri centra koja su ovaj, u NBA ligi. Ne postoji presek skupa. Tako. Znači, a imao sam pristup sa njima, e, ponudiš im razne stvari, znači, šta je unikatno za sve? Način zagrađivanja, kako skaču, znači, svi su dobri skakači, kako skaču, kad će, vrlo prosto, znači, ti, opet isto pričam o tom bočnom, ja to pričam tom stavu sa strane, ti si jači kad se guraš na skoku kada si bočno, znači, sad evo, ja tebi kažem, ajmo da pomerimo, ne znam, ovaj zid, nećemo da ga pomeramo ovako leđima, nego ćemo da ga pomerimo na čvršći smo, jači smo. Ovaj, znači svi su dobri skakači, svi imaju stav kada napadaju, znači kada ne napadaju licem, nego kada igraju leđima da su sa strane, e, znaš, i svi imaju način gde drže loptu, kako drže loptu, imaju slično. Sve ostalo što rade, veze nema jedno s drugim. Znači, način kako šutira, tehnika šuta, šta kako, to je sve individualno od igrača do igrača. A kako je bilo za nekog ko je takav kao što si ti bio kao igrač raditi sa nekim nižim igračem? Pa vidi, ja sam ovaj, od uvek znao šta znam i znao šta ne znam. Momenta kada sam postao trener, znaš, rekao sam da sam radio sa igračima pre toga, kada sam postao trener, sad imali smo neke talentovane klince, ono, Vasanić, Zdangubić, Krstić, ta ekipa, ja sam rekao, Miško, ovako, ko vidi, nisam nikad radio sa ovaj bekovima, sa krilima. Da se ja ne bi sad učio na njima, daj da dovedemo nekoga ko već to sada zna, pa ću ja da se naučim od njih, pa ću onda naravno i sam kroz svoje iskustvo da dodam još to šta. I Miško kaže, važi, šta si mislio? Ja kažem, Džile. Rekao, Džile u tom trenutku bio bez posla, ajde, rekao, da ga zamolim, Džile i ja smo prijatelji, znači, ovaj, on, i ja mu kažem, rekao, zamolit ću ja Džileta da mi pomogne, a Trifa je
bio sad, i Miško su bili ono najbolji prijatelji i Miško je zamolio Trifu. I znaš koliko je meni bilo lepo da vidim sada dva vrhunska trenera, Trifu i ovoga Gileta ujutru, znači koji rade sa, jedan dan rade Trifu, jedan dan Gile i rade totalno drugačije. Znači, da je ono, Gile insistira da detaljima polasti ovo, ono, a Trifa insistira isto na jako bitnim stvarima, znači, pomaraju jednostavno na loptu, znači, šta, kako treba bekovi da rade, znači, u odnosu na igru i na loptu. Znači, totalno sam imao ispred sebe dva drugačija pristupa individualnom radu sa bekovima, oba jako dobra, koje koristim oba i dan danas, i naravno, to je trajalo možda nekih pola godine, nije ni celu sezonu, ali tako nešto, gde sam ja već to krenuo da radim od sledećeg godina. Ali sam naučio od dva vrhunska, plus sam, kažem, sad je takav izbor. Ti na YouTube imaš 1000 seminara. Ja sam imao dugo praksu, sad sam je smanjio, ali i dalje to radim. Ujutru skuvam čaj, onako ustanem rano, 6:30, 7, možda i ranije, i pustim neko predavanje. I to onako ujutru oslušam i to mi je bilo, tada kad sam postao trener, to je bilo svakodnevno, a sada je jednom nedeljno. I dalje volim da čujem neko. I onda, znaš, sklopiš neku svoju sliku, vidiš od toga što oni su radili, šta radi, šta ne radi, šta, onda dodaš nešto svoje i sada ja radim podjednako sa svejedno mi je da li je playmaker ili centar. Apsolutno mi nije bilo bitno. Ali nisam želeo, nisam imao sujetu, nisam imao problem da kažem da nešto ne znam i da kažem, jer ja sam želeo najbolje uvijek igračima i sada da ja nisam, da se ja samo želeo sebe da zaštitim, ja sam u to tako važi, ja bi radio nešto tamo, petljao bi ja. Snašao bi se ja. Znači, opet bi gledao neka predavanja, nešto, setio bi se šta se nešto, ali to nije to. Ta deca bi možda izgubila 6 meseci kvalitetnog rada koju su imala sa Giletom i sa Trifom u tom momentu, i a ja sam imao iz prve ruke da s njima pitam šta ovo, šta ono, da li si mogo ovo, da li si mogo ono. Znači, da vidim zašto to radi. Da ja sam onako vrlo ljubopitljiv, ja nemam problem nikada pitam zašto neko nešto radi, jer volim da znam razlog zašto se nešto radi. I tako da je sada situacija da mi je svejedno s kim radim, a sa centrima sam bliži zašto je to moja pozicija bila. Ali to ne znači da sa bekovima ne mogu isto kvalitetno raditi. Taj moment gde imaš ulogu u klubu čiji cilj je da bude najbolje moguće za te igrače, gde nužno nije cilj osvajanje bilo čega, naravno niko neće se ljuti ako se nešto osvoji, ali nije prioritet da ti igrača potrošiš, dovedeš ga do povrede zato što ti je potreban 40 minuta da bi ti ostvario neku pobedu ili osvojio nešto. To opet nije nešto što je ovde, da kažem, uobičajeno. Vidi, to je to što si ti rekao, to je mantra. Znači, koja se ovde priča, kao, nije cilj da se osvoji. Jeste cilj da se osvoji. Ali, jel imaš kvalitet i da osvojiš kad igraš sa decom 20 godina? Nemaš. Znači, mi želimo da osvojimo. I mi smo uvijek igrali za stepenicu više odnosno na naš realni kvalitet. Jer ja sam uvijek imao tu ludačku neku energiju da ja ne priznajem nikom da je bolji dok me ne pobedi. I ja sam to uvek pokušavao da prenesem na igrača. I znaš kad kažu, pa kao vi ne jurite da osvojite, ne, da mi jurimo. Međutim, mi u tom trenutku imamo 9 igrača od 18 godina i imamo jednog Ratka Vardu i ili ne, posle ne znam koga, i onda sad treba da pobedimo Zvezdu i Partizan koji su uvijek imali 4-5 stranaca evroligaškog kvaliteta, često ljudi iz NBA, i onda kao, jel te mi ne osvojimo? Pa, ali smo uspeli da osvojimo kup. Znači, igrali smo finale 2 puta i 3 nam je Zvezda izmakla, gde smo imali, skoro sam se zezao sa Jokićem, znači da je to bila 2014. ja mislim. 2014. da. Tako je, u Pioniru, pola koša za Zvezdu, mi zadnji napad, gde Jokan Miljenovića ne vidi na zicaru, čovjek najbolji dodavač na svetu, nije video Miljenovića na polaganju samog. Ali, znači, mi smo uspeli da budemo konkurentni i da igramo par puta finale sa klincima. Znači, ti si u tom trenutku imao Ratka Vardu i svu decu. Znači, Joka je u tom trenutku, znači, 2014-19 godine. I, znaš, i zato meni uvek nerviralo to kad ti kažu, znači, vi briga za osvojite. Ne, mi želimo da osvojimo. Znači, što ne kaže neko za Bora Čačak,
da ne želi da osvoji? Evo, pitam te. Jel ne želi? Evo, osvojio Borac Čačak nešto? Uzimam namjerno Borac Čačak, jer to je grad košarke sa... Borac Čačak nikad nije uzu kup. Nikad nije uzu ništa. Što niko ne govori za Borac iz Čačka da ne zanima ih rezultat i ne žele da osvoje? Evo, pitam te. Zato mene, znaš, nervira ta priča o Megi, kako, jel te, Mega ne želi da osvoji. Mega želi da osvoji, samo nekad imaš čim, nekad nemaš čim. 2015. 16. kad smo imali ekipu, ovo, opet se napravila dobra ekipa sa Timotijem Luvavom, Kabom, Nikolom Ivanovićom, mi smo osvojili kup, igrali finale, izbacili Budućnost tada u finalu Aba, u polufinalu Aba Lige, igrali sa Zvezdom finale, izgubili, a smo izbacili Budućnost, takmičarsku jednu ekipu, izbacili ovaj iz play-off. Znači, mi smo tada imali s čim, ali često imaš limitirane mogućnosti, jer imaš decu. Ta deca posle postanu dobri igrači. Ali u tom trenutku su deca. Tako je. A uloga veterana... Volim ovo, znači da kontriviš, kao sa Slokije, vidim. Znaš kako, vidim, ćutiš, rekao bi mi sad nešto kontra, ali ne može, znači, da nađeš dovoljno dobar gleda. Zašto, stvarno, zašto ljudi ne govore da Borac Čačak nema rezultat? Zato što Borac Čačak nema posle toga od tih 10 klinaca 5 NBA igrača. Pa da, ali... Ali dalje... Ne, jasno je meni to sve, ali volim da ti objasniš, zato što ti si taj koji u tom trenutku radi sa tim. Tako je. I znaš šta je velika razlika? Evo, to si jako lepo rekao, nema posle toga 5 NBA igrača. Talentovan igrač nije dobar igrač, nego može da postane dobar igrač. I mali procenat njih postane. Tako je. Znači, ako ti imaš u tom trenutku talentovan igrač, on ti ne garantuje ništa, osim da ako radiš s njim, on možda poklopi se što da on može da postane ovaj dobar igrač. I to je to. Ljudi često poistovećuju talentovan igrač sa dobar igračom. To on tek treba da postane. On može da bude dobar igrač u tom setu okolnosti, ali ne kad ga izmestiš u nešto ozbiljno. Tako je. E sad, uloga veterana. Pošto si već pomenuo Novicu, Ratka. Pa jest, bio Bane Ratkovica, bio Boris Saović, tegove koja smo stvorili, Peđa Samadžijski, znači je bio uvek. Ja mislim da je to najveća mana sada, što deca ne stasavaju uz neki veteran. Jer zbog novca prvenstvo, ljudi idu da igraju po inostranstvu, ti stariji dobri igrači, nekad su igrali više kod nas, jer je bilo tada više para u sportu. I to ne govorimo sada, imaš Zvezdu i Partizan sada koji imaju ekstremne budžete. Ali ovi drugi klubovi nemaju. Pa mislim, KLS je rekreativa. Rekreativa, da to govorim. A ti si nekad imao te klubove u KLS-u koji su plaćali dobro i onda si imao neke dobre igrače. Znači, ja sam u tom kao klinac, pričam u Tašmajdenu, Belvuku, imao 3-4 igrača, znači, starija koja su onako... Bili nam, ko mentori, bili su, znači, bio Jokanović, bio Crkota, to su igrači, bio Žare Vučurović, i ti onda uz njih, bio Miki Mitrović je došao, znači, jedne godine. To su sad možda neki igrači, ljudi sada nemaju pojma ko ste ljudi, jer to je bilo pre mnogo godina, ali to su bili, uz još nekoliko njih, jako, jako kvalitetni igrači koji su onako... imali na mnogo sezona, mnogo raznih utakmica kluba i ti se njih mogao da naučiš. Mi kao klinici smo sa velikim očima njih gledali s velikim poštovanjem i skupljali smo savete i ideje koje su oni nama davali. To sada imaš sve manje. Znači, i ja mislim da je to najveća mana sadašnjeg odrastanja. Znaš, ne čeličiš se, ne igraš. Mene je formiralo moj karakter, to što sam morao da odem u Bijelo polje tamo, da dobijem i berane i ne znam, sećam se, Kosovo polje, odeš tamo, gledaš glavu da izvučeš. Znači, šta je, ali i onda sećam se, odem, dolazim u Valenciju i oni kao Gran Canaria, kaže tamo, kaže, težak teren. Jeste igrali neka protiv Lovćana? Fazi, i Lovćan je meni bio smešan kada ješ u Bijelo polje. Pa tamo, prvo od cele atmosfere da ulaziš, znači, u hangar, da slačionica našta liči, da vidiš, znači, 3,5 kvadrata, da treba se presvučeš, ono, ladno, izađeš na mogu, vidi, totalno ludilo, onda se kao Gran Canaria, oni balone i kao, ole, ole, znači, kao teška atmosfera. Tako da, to je nas formiralo kao ličnosti tada, to sada nema, i nema, tako je kako je, znači, moraš da izvučeš najbolje moguće iz ove situacije u kojoj si, i nikad nisam volao
poređenje era, epoha, vremena, znači bivši košarkaši, kako je bilo, to je tada bilo tako, nešto može da se prepiše na današnje vreme, nešto ne može, mi moramo da živimo u današnjem vremenu i da iz ovoga u čemu smo sada izlačimo najbolje stvari. To što ja tebi rekao, sad cijel dan bio na košu, da, to je tako vreme bilo. Sada toga nema. I sad ne možemo kažemo, kad je bilo nekad, kad smo igrali basket cijel dan. Ja mislim da to je bilo jedno od ključnih stvari, znaš, razvoj igranja tog streetbola, gde si ti u tom trenutku igrao sa raznim profilima ljudi i igrača i trebao si da se snađeš u odnosu na sve to. I streetbol, basket je mnogi naše generacije formirao. Sada ga ima manje, ali dobro, sada se prilagodimo, jer isti su uslovi za sve. Nekad se taj streetbol igrao svugde, sad se ne igra nigde, igra se ono, retko, možeš nađeš neke klince koji ga igraju, ali nije bilo to kao nekada, ti odeš na Adu, svi tereni su bili puni, znači, to je bilo, turniri su bili tamo. To pa mislim, u našem kraju, na terenu kad izgubiš, ideš kući, zato što je, to nećeš bilo, da stojiš 3 sata da čekaš. To je bilo nekada i ti si na taj način razvirao neki pobednički duh, da želiš da pobediš da bi igrao. Mislim, vrlo, vrlo prosto. I onda ako ne pobediš, ne igraš. I onda ček, bolje mi da, da igram. Ali, ali toga nema. Baš ono, par godina unazad, kad sam kao nešto krenuo ponovo da igram, x puta mi se dešavalo da sad kao imam kola. Pa sedim u kola, lopta i sve, i obiđem 10 terena i nema nikog. Nema nikog. A renovirani su, znaš kao, tereni su novi, sve super. Izađeš ti u nekom trenutku pa šutiraš, jer je lepo novo. Deca imaju veći izbor. Znači, igraju igrice, ja nisam protiv igrice, odmah ti kaže, ja lično igram igrice. Apsolutno volim igrice, ali lepše mi je da igram basket napolju sa društvom. Ali ako nije drugoj deci lepše, ako je bi lepše da se takmiče u igricama, pa nek se takmiče, tako je vreme došlo. Nemam ja tu problem sa tim. Samo što mi tada nismo imali drugi izbor. Šta smo mi mogli da radimo tada? Kući dva kanala, treći se pojavio, ono tamo, ne znam ni koje više godine, ti nisi imao, ti izađeš napolje, znaš kada moje deca sad ono, nije ne kapiraju, dobro, nismo imali mobilne telefone, a nekako smo se uvijek nalazili. Nije bio problem. Izađeš, nađeš nekako. Znalo se gde si. Tako je. A i mislim, ono, znaš, kao x puta smo igrali i da nemamo loptu za košarku, nego šta, čim imaš, igraš. Igraš, tako. I to je sve okej. Sad zaboravim telefon mobilni kući, pa ko da mi noga fali. Nema, ali tako je vreme i uopšte ne želim da se vrati ono vreme, jer verovatno su i naši roditelji mislili da je njihovo vreme bilo bolje za odrastanje nego naše. Znači, oni nisu imali ni ta dva kanala, imali su nula. Kao neko ko je bio prisutan od samog početka i prati to svo ovo vreme, objasni mi Nikolu Jokića. Pa vidi, igra tipično i to je najbitnija stvar. Sve igra u drugoj brzini, igra sa zemlje, nisu navikli na te stvari. Znači, i pri tom, on je izuzetno jak čovjek, to ljudi tome, to je jedna od stvari, pored ovoga, ove mantre za Megu, ovo da ne juri rezultat, to je druga stvar koja me nervira, ljudi misle da Joka nije atlet. Joka nema odraz. Nekak. Nije atlet u onom smislu kako oni to zamišljaju, quarterback. Tako je. Znači, on je ekstremno jak čovjek. Ja vam tvrdim da je Nikola Jokić među pet ljudi najjačih u NBA ligi fizički. Njegov wingspan, raspon ruku, je ogroman. Znači, pri tom, njegova glava radi na brzini veću od drugih. I onda kad spojiš, znači da, jer, to sam njemu uvek govorio, znači tebi fizička snaga će omogućiti da tvoja tehnika dođe do izražaja. Znači, jer ti onda nije jak kao što je jak. Ne bi mogao da primeni na tu svu veštinu koju on ima. I onda kada spojiš te dve stvari, znači da je čovek radom teškim. Znači, kad svi gledaju onu sliku njegovu, kad je bio mali debeli tamo, i onda kao, evo ga, i onda misle da on je dalje mali debeli koji nije fizički izuzetno jak čovek. Tvrdim da je on savršena kombinacija jedne snage, onda on je ogroman čovek, on ima pravih 2.10, kažem, raspon, ruku i svega, sa naravno veštinom koja je van serijska i sa smislom i osjećajem za igru koja je van serijska. I onda dobiješ to što dobiješ i on je već sada ubedljivo najbolji igrač koga smo ikada imali i to je jako teška reč, uvek bila, ja to govorio još pre par godina i da je ono, s obzirom šta je i Jugoslavija nekadašnji, sad Srbija i Crna Gora imala, to ljudi neće, niko, ma, nema šanse, to nije istina, bolji su ovi, ja kažem, a dobro. Jer kako ljudi gledaju, znaš, i upravo su, gledaju kroz reprezentaciju, znači da, Nikola, kroz tim. I Nikola i za reprezentaciju ima već medalje.
Znači, on ima dva srebra, čini mi se, da ima sa reprezentacijom. Znači, sa olimpijade, je li tako, i sa svetskom, je li tako nešto. Možda sam pogrešio za jedno, ali u principu, ja verujem ću on i sa reprezentacijom još osvojiti neki dan. Neće nikad stići, ne znam, Raša Radonjić, Kuzma, ne znam koliko olimpijada. Drugo vreme je bilo. Ali ovo što on radi u NBA ligi, niko ni blizu, znači nije naš najbolji igrač u NBA, pričamo samo u NBA ligi, je bio verovatno Peđa Stojaković, jer Divac je napravio, kao Jokić što je otvorio vrata sadašnjih klinicima, Divac je tada otvorio... Je napravio proboj, igraju u ozbiljnom klubu, imaju ozbiljnu ulogu. Jeste, i svi ga obožavaju tamo. Znači, tamo kad pomeneš Divčevo ime, svi vole Vladica, znači, zato što je takva ličnost jednostavno. Ali bilo je mnogo posle naših igrača odlazilo, imali su pristojne karijere i to, ali niko, ni jedan nije bio franšizni igrač. Nije bio ni Peđa Stojaković. U tom trenutku je bio Chris Webber, najbolji igrač ovoga Sakramenta. Kada je Peđa osvojio titulu, ali osvojio, Dejan Novicki bio, glavni u Dallasu je osvojio ovom titulu. Niko ni blizu nije napravio to što je napravio. Znači, da bude MVP, da ovo je da možda sada uzme titul, možda će i osvojiti. Ali ljudi misle da je sad ova liga kao lakša, ne znam, ili to, ne, to je nekada, ne, to jednostavno nije. Sad su samo treneri tamo otvoreni da to što dolazi iz Evrope možda ima, možda može da igra u NBA ligi. Znači, to Luka je to pokazao. Prvo Novicki koji je otvorio vrata svima. Znači, Dražen pre toga je počeo, Draženu nije bilo lako, koji je otišao kao ubedljivo najdominantniji evropski igrač i otišao je tamo i onda bi trebalo vremena da se adaptira, da dobije neku pravu ulogu, jer i sad oni ne gledaju previše, jer su i u pravu. Sad sam baš skoro pričao sa Vasom Mićićem koji planira da ode u NBA ligu. I to što si bio ti ovde dva puta MVP, njih ne zanima to previše. Znači, to je kao sad ti meni da kažeš ovo je Euroligi, kao je, imao MVP KLS, kao je odličan, znači bio dva puta MVP KLS i sad kao je, vidi. Mnogi MVP Euroliga su dolazili u NBA i ko je napravio neku ozbiljniju karijeru od njih? Ne, mnogo njih. I zbog toga oni to ne doživljavaju, znači, kao neku veliku stvar. Ti trebaš da odeš tamo, da se dokažeš, pa onda da stekneš jedan rating, znaš. Koliko je stvar u tome da oni prosto žele da dobiju ne gotovog igrača, nego igrača koji ima potencijal, koji tek može da ostvari tu, koga će oni oblikovati prema onome što im treba, upravo što si ti rekao. Pa vidi, oni žele gotovog igrača ako mogu da ga dobiju, što ga ne bi dobili. Ali često evropski treneri igraju sporu košarku koja je onako na pola terena organizovanija i onda taj igrač ne može da se privikne na NBA ligu. Zato sam ja u Megi... Posebno u nekim zrelim godinama. Tako je, znači ima navika, rekao sam na početku, košarka igra navika. Što više dobrih navika imaš, bit ćeš bolji igrač. Zato sam ja uvek želeo u Megi, pritom ne samo zbog toga, nego ja volim brzo košarku, ali je jedan od razloga što smo igrali brzo kako smo igrali je da lakše budu fit u NBA, lakše se uspori ako želiš nego što si ubrzo čovjek. Znači, mnogo je lakše da povučeš uču nego da kažeš, ajmo sada da, jer donošenje odluka u brzini je u principu stvar koje treba vremena da se navikneš. A kad igraš malo sporije, malo organizovanije, onda i te odluke se lakše donose. Pa i one banalne stvari od kontrola lopte pa nadalje. Kada sve treba da radiš brže, mnogo su veće šanse za grešku ako nisi navikao na to. Tako je i sve to. Ali dolazi mali Nikola Jokić kod Dekija. I, brate, kako to izgleda? Pa izgleda prvo da posle prvog treninga, kažem, je vidio ovo mali talent, on ne može da mrdne. Ajde da ga sklonimo sa strane, Marko će osjećati da bio kondicioni trener, čujemo se naravno sa Miškom i dogovorimo se da on mesec dana sa strane trenira, da postane sposoban da trenira profesionalno. To su klinci, nije. Imali smo u tom trenutku Bobija Čaku i da li je Novica počeo ili nije, u tom trenutku ne mogu ga setim. Mislim da je malo kasnije Novica pričao kako ga je nervirao. Da, ali znači ti imaš dete koje vidiš da fizički on je trenirao samo sa juniorima Vojvodine, ja mislim jednom dnevno i to, znači juniorski trenici. I sad dolazi ovde, ja vidim to i mi ga istestiramo, on ne može uraditi dva skleka, stvarno. Mislim, sklek nije sad neka vežba koja je ključnog značaja, nije mogo ni divac uvoditi.
dva slajka, to znam, pokojni Pera Zimonjić mi je pričao, to se uvek seća, kaže, angažovao me Divac, sad da li istina, da li je pokojni Pera pričao, ja mu verujem, ja obožavao sam pokojnog Peru. Ovaj, kaže, dolazi Divac i traži mi ovaj, kao da radimo kao s njim, da radim s njim tokom leta i kaže, Pera, ja napravim program, radi sve ovo, ono. I sad pre nego što krećemo u, ovaj, da izvršavamo program, uradim testiranje. Kad Divac, prvi, drugi, treći slajk, znači nije mogu pet da uradi. Kaže, Pera, ja onaj papir, čiste pomjajmo iz početka, pošto je došlo totalno nesprema. Tako da nije ta dva sleka od krucijalnog značaja, ali stvarno nije naviko na ozbiljan rad. U tom fizički napor. Tako, fizički napor. I ovaj, mi smo, ovaj, mesec dana je on radio sa strane, spremio se, znači naravno Miško je to podržao, jer stvarno, kaže, imali smo uvek podršku, ovaj, sad zamisli ti kažeš, ovaj, e, upravi je, vidi ovaj što si mi doveo, on mora mesec dana sa strane da ne igra, znaš, i, ali naravno, uvek smo imali dobru saradnju, bila podrška, i momenta kada se vratio, ja sam godinu pustio da igra, ja sam video sam u njemu, pred, znači vidiš da je talentovan dete, to kogod je bio na treningu, on je mogo to da ti kaže, da on kupi stvari brzo, čita igru dobro, odmah smo mu našli prostor da i u toj jako dobroj ekipi sa 17 godina ima neku ulogu, minutažu. On je počinjao te godine, prve počeo petorku u protiv Zvezde, u polufinalu play-offa je nama on počeo, i to smo Zvezdu dobili. Znači, igrali smo 1-1, pa smo treću izgubili, pa je Zvezda ušla u finale s Partizanom. Ovaj, mi smo uspeli da dobijemo tada Zvezdu ovaj, jednu. I ja sam uvijek bio za to da se guraju klinci ako imaju smisla. I jednog možeš da guraš. Ne možeš šest da forsiraš, ali ako imaš nekoga koji je ekstremno talentovan, kao što Nikola jeste, evo, pričati Novica, to mi je bila super fora da ja pokazivao se sa neke stvari, ja Nikoli pokažem je basketaško jednu foru, da je onako probaciš kroz noge i, ovaj, i ja im dam jedan na jedan i to je razlika Nikole i ostalih. Mnogi igrači mogu da pokupe stvari, ali dok to implementiraju u igru, treba mnogo vremena da prođe. A on to, znači, za trening, ja vam pokažem, ukaže ova dobra fora, i on je Novica jedan na jedan, i on Novici probaci kroz noge, i, da, i ovaj krenu da ga juri po sali, ja počeo se smeje, znaš, a sad zavisi sad dete, i to ti govori, pazi, Novica je u tom trenutku igračina, znači, koji je spletom okolnosti povreda došao iz Real Madrida, znači, imamo čoveka koji je igrao u Real Madridu, povredio se, imao je tešku povredu kolena, i došao je kod nas da se oporavi i da je ode dalje, otišao dalje, posle u Bamberg. Ovo, i on je i zato je on to što je danas. Znači sad da li igra on protiv Lebrona, ili on nema, nije impresioniran protivnikom. Znači nego nadigrava se sa svakim i to treba. Poštuješ ljude van terena, na terenu ih poštuješ, ali nema ono over respect, nego e, dokaži da se boji. I to je mnogo bitna stavka. A sad, pošto je košarka, je li timski sport, imaš taj moment da imaš nekog ko je van svih standarda, ko treba da se uklopi u ekipu i ostali treba da razumiju šta on radi. Ali individualac, velika razlika kad ti imaš timskog igrača koji je van standarda. On njemu je draže, ali to nije da neko drugi da koš na njega, njemu je draže asistencija na koš. I to je lako uklopiti. Ali treba razumeti. Pa dobro, slažem se, ali baš zato služi trener i ovaj, ti prvo treba postaviš igru da njegovo znanje dođe do izražaja. Znači, mi lako možemo da pokvarimo. Znači, nekad je veća mudrost ne pokvariti nego popraviti. I ovaj, puno priče, puno analize, puno videa, puno svega. Znači, mi smo imali u trenutku kada je on otišao, mi smo manje više svake godine, svake druge godine imali nekog u drugoj rundi drafta koja je draftovan. Većina tih igrača nikada nisu otišli u NBA. Bilo je i onih koji su draftovani kao mlađi, bilo je onih koji su draftovani u nekim zrelijim godinama, ali većina nikad nije otišla. Da li ti misliš, sada sa ove distance prošlo je dovoljno sezone i svega, da je najbolja stvar koja je mogla da se desi da ode u Denver? Pa vidi, da li samo u Denver ili ne, ne znam. O, ispostavilo se da jeste, naravno, da je najlakše postao franšizni igrač, ali trebalo je i njima vremena da shvate koja je pozicija, da je pet. Ja sam se... Jezik sam polomio od priče zašto je petica i da je petica, da su oni meni govorili, a to nije atleta, ne može on, pet, ali... I onda čak je, Denver je pokušao da ga na četiri gura u paru sa Jusufom Urkićem, pa su videli da to ne ide. I onda, znači sada ide na objašnjan razlog, već sam objašnjavao zašto je pet, a ne četiri. I onda su i oni videli,
da je bolji na pet, onda su Nurkića tradeovali, njemu otvorili vrata i onda on igrao što igrao. Bolje otići u manju sredinu da se lakše dokažeš. Znači, on i dan danas ima problem što je Denver marketinški nije, bog zna kako, bitan tim. Najneinteresantniji u ligi. Jeste, ali igra je toliko lepo da dobija kredit koji je zaslužen, a evo ja kažem šta mene nervira strašno. Naši ovde novinari izvuku neku izjavu od jednog od deset koji kaže nešto loše o Jokiću i ovde se kreira slika kao da on tamo nije dovoljno poštovan. Ja vam tvrdim, znači kao čovjek koji je tamo, da njega svi izuzetno poštuju, da ga igrači obožavaju, pričam bar evo iskustvo moje iz Warriorsa, znam i dosta igrača iz oko lige, znači i svi o njemu misle sve najbolje i da je zasluženo sve ovo što mu se dešava. Tako da poruka novinara, ne kreirajte lažnu sliku o Nikoli i ignorišite, jer postoje mnogi put ljudi koji će kažu nešto loše da je bili u centru pažnje, da jednostavno skrenu pažnju na sebe i da onda će namjerno na 9 dobrih komentara o Nikoli neko da kaže nešto loše, da bi jednostavno mi pričali o njemu i on bio u centru pažnje. A naši novinari, ja nisam dao izjavu za novine, ne pamtim, dao sam, znači od budućnosti, znači kada sam otišao, nisam dao... Gde ti je to bio posao? Bio sam i do budućnosti, bio mi je posao, ali sam se uglavnom javljao novinar. Ne mogu da kažem, sad isto ja kulturno odgovorim, ne dajem izjave zbog toga i toga, jer ne sviđa mi se način koji se kreira uopšte atmosfera oko bilo čega. Znači, novinari su ovde postali klubski opredeljeni i imaju agendu koja je ili ovakva ili onakva. Jer ne želim uopšte učestvovati u tome, ne mora. Tako da sam, u poslednje dve godine dao sam jedan intervju i to za ćerku od prijatelja, znači zamolio me u redu, hoću da učinim, inače ovako, kažem, zbog toga i toga, ne dajem način, toliko je laži bilo, znači u ovom sportu i o našem ovde ludom Balkanu, znači lako je zavaditi ljude, znaš, i tada kada smo igrali to finale sa Zvezdom, igrači među sebi su bili super i Dejo i ja smo prijatelji, nema jednog incidenta. A ovde po novinama kao da dole kao čuvaju specijalci, ja smo i da izađu ovo. Kreira se atmosfera straha, najstrašnije, to je laž. Znači i onda sad ti to pišeš, onda ćeš, deki, ajde mi ja šeđu, ne dam. Zbog toga i toga, pitaj koga hoćeš. Znači i sad sigurno je dosta i dobrih novinara ostalo uskraćeno, nisu svi takvi. Ali vidi, lakše mi je ovo što sam presekao, još ne želim da učestvujem u toj priči i čao. Pa kad vidim da postoji dobra namera ponovo da se priča o lepim stvarima u sportu, eto nam. A do tad sam ovako u podcastima, zato što ovde je sve ovako free, nesečeno, neformalno i mogu da kažem šta mislim. I to i radim isto s vremena vreme. Znaš i sam, da sad pričamo, pa nećemo pričati neko vreme dok se ne pojavi nov razlog za priču, ne da ponavljamo iste stvari. Kada vidiš onog igrača koji je otišao u NBA i ovo danas, prošlo je sad već dosta godina. Dakle, njemu je ovo osma sezona. Osma sezona. Znači, pričamo o ozbiljnom nekom razvoju. Tačno, mislim, ako gledamo najjednostavnije, najseljačkije, ono statističke parametre, vrlo jasno se vidi kako to sve ide na gore. Ja mislim da nemaš bolje da igra, on igra stalno sve bolje. Znači, i on mi sad kad pričamo, ja stvarno ne znam gde je granica, još jednom, svaka čast Ogiju Stojakoviću i Melonu i svima u Denveru, znači uprave koji su iza njega sve vreme i koji rade sa njim. Kapa dolo. To sam teo da čujem. Zato što, znaš, i za to ima gomila kritika. Svi mi zamišljamo kako bi to trebalo da bude, a ne razumemo da ima 30 ekipa koje pokušavaju da osvoje titulu svake godine. Tako. I da imaš ekipe koje imaju 3 All-Star igrača, 3 Hall of Famera, koje ne uspeju da dođu nigde, a ne... Tako je, kapa dolo. Dobro, ja se nadam da kad ovo bude izašlo da ćemo slaviti titulu, ali ok. Tvoj odlazak u NBA. Znači, ti si ovde bio u nekoliko ozbiljnih sistema kao igrač, posle si imao razne uloge kao trener, ali odlazak u NBA, odlaziš u, slobodno mogu da kažem, po mom utisku, najlepši grad u Americi i klub koji je divan. Ja stvarno, znači imao sam prilike da upoznam te ljude vrlo površno, ali oni su toliko jedan pozitivan i topao ljudski
efekat ostavili na mene da je to neverovatno. I, mislim, ja i dalje tvrdim, to je najlepša košarka. Kako to sve izgleda? Ti dolaziš tamo, okej. Okay. Mora budeš, znači, bez laže skromnosti. Ti moraš da znaš nešto što njima treba. Znači, nisu oni doveli Deke Milovića tamo. Da što je dobar dečko. Što je dobar dečko, znači, pa eto, ajde, kao da ga daš. Ili kao što, verovatno, jedno 70% Srbije misli, znaš, Miško je zvao tamo Stiva i kaže, vidi, imam jednog, kaže, vaši. Da. Dobar dečko. Dobar, kao samo ga tu gure, znači, to tako ne funkcioniš. Znači, objasnio sam malo pre, znači, koje ljude sam znao iz Warriorsa, meni su predložili Stivu, Steve, ja i Bob Myers, i mislim da je bio i Magdan Levy, znači asistent GM na intervju, i oni me sada pitaju mi, to je priča trajala jedno 2 sata. A što, o čemu pričate? Pa vidi, bukvalno o košarci, pogledam košarku u mom načinu razmišljanja, koju bi ja ulogu mogao da imam, da li bi ja mogao se prebacim, jer sam bio glavni trener u životu, nikada nisam bio pomoć. Bio sam pomoć Igoru u reprezentaciji. To je jedini moj kontakt. Mada sam im Vladeju Kočiću više bio pomoć nego GM, pričao sam to na početku, ali nisam bio pomoć i trener. Sada, da li ja mogu moj ego, moju situaciju, da prilagodim, da budem asistent. Znači, ja nisam ni znao da li mogu, ja sam verovao da mogu, s obzirom kada sam upoznao Stiva, kada sam vidio kakav je, šta je, da sam ja njemu rekao, ja samo želim da imam pravo da kažem šta mislim, znači, pa ne mora da me poslušaš kao glavni trener jednom, ali ja da znam da ja mogu da ti kažem sve šta mislim, da mi kaže, pa to meni treba. Znači, meni ne treba neko ko će da mi klima glavom tamo i govori, sve super, nego da imamo drugo mišljenje. I vrlo smo se brzo našli onako košarkaški, da on mene onako pitao šta bi mogli da implementiramo novo, šta, kako, da sam ja tu njemu rekao neke ideje koje se njemu svidale, da onako dosta stvari smo mi ubacili prošle godine koje sam ja predložio, da to onako radiš kao jedan tim i ti predložiš neko nešto, da tu ideju doda nešto i onako dosta stvari je to bilo, da onda on mene ispred pored pitao da li i radim neki development igrača, ja sam rekao, znači, da naravno da radim, šta možeš da se uradi, šta, kako, kažem, tu intervju 2 sata košarkaške priče, da je to bilo kroz upoznavanje jedan drugo, mi se nismo znali, znači, kroz upoznavanje i priča o košarci. I ja sam vidio da sam se ja njemu svidao odmah, znači, da je to bilo onako vrlo jednosrdačna priča, da sam ja odmah dobio ponudu nedaleko posle tog intervjua. Znači, nekad se to čeka dugo, mene su oni bukvalno, ja mislim, možda čak i sutra prekstra dali ponudu da... I sad je onako meni, u tom trenutku, kažem ti, budućnosti, sjajna sezona, svi u klubu prezadovoljni. Ja sam imao trogodišnji ugovor, ali sa opcijom da svaki godin mogu da odem u NBA. Da, gde budućnost kog klubu Bokan mi je ponudio da novi ugovor. Znači, gde je ono bolji ugovor, sasvim, ja jednostavno nisam smeo i želao da propustim šansu da radim sa Steve Kerrom i da treniram Stefa Karija i osta. Znači, to, a to je ispostavilo se opet, to ti je život, ispostavilo okolnosti. Ja sam bio, prvi koji me zvao je Budenholzer u Milwaukee. I bili smo, bio sam na intervju, otišao sam, sa Stevom sam imao Zoom call. A Bad me pozvao u Milwaukee, ja sam lepo avion u Milwaukee, imali smo 2 dana onako druženja, svega i svačega i to sve, i blizu sam bio posla, gde je u principu on zaposlio jednog drugog ortaka svog s kojim je radio već u San Antoniju, kada je bio, i bukvalno mi rekao ono, deki, super oduševljen sam sve, samo ovoga znam šta može, a tebe tek treba da upoznam, jer se još uvek znamo kroz par večera i priče, ali s ovim čekom je radio, znaš kako ga znaš, kako se radio, znaš šta pruža, ja sam ono, možda bolji, možda gori, ali ne mogu sad da probam. Tako je. I bukvalno je to bilo. Dobro. Super mi je bilo za iskustvo, vidim kako izgleda intervju, priča, da je ono, znači, znaš kako meni izgleda, ono, intervju, kako izgleda intervju, znači sad taj s Badom je bio, znači oni su izgubili tada Toronto, i on meni kaže, aj kao za analizari utakmice, da vidim šta smo mogli drugačije da radimo. I ja, ono, sad je, spremiš analizu, odeš tamo, gledamo sad utakmicu protiv Toronta koju su igrali, sad ja objašnjam Badu šta je moglo ovako, šta je moglo onako. Eto, tako izgleda. Tako je bar izgledalo moja priča sa Milwaukee. Onda se pojavi ništa od Milwaukee, pojavi se Clippersi. Znači, da je ovde bio
Frank Lawrence gledao te treninge koji je predsednik tamo kluba, njemu se to svidelo, on mene predloži tamo, Zubac je moj igrač tamo, Tyron Lue, i ja i Tyron Lue, ovaj, intervju. Gde on meni posle intervjua kaže, vidi, svaka čast, ja oduševljen, imaš posao. Ja reku, to je to. I nisam dobio posao. I dan danas ne znam što. To je bilo tako. I posle toga se pojavio Warriors. Tako da, hvala što nisam dobio jedan i drugi posao, jer ovo je sve, znači, toliko dobro i lepo te ljude. Znači, sve, kažeš, najbolje organizacije, te organizacije svako čine ljudi. Znači, Steve Kerr, Bob Myers, Steve Kerr, to lekom, znači, oni boje organizaciju, Steph Curry kao glavni igrač. Steph je jedan divan, bre, normalan čovjek ko, s kojim možeš da pričaš ovako, ko ti i ja sada što pričamo, koji uopšte nema nastupe i bre, ja sam najbolji šuter svih vremena i ja sam, ne znam, ovo i ono, pa imao sam neke saigrače koji su ono, ni blizu takvog igrača koji su bili nad meni nego što je on i uživanjem i kažem, kada sad vidim, to je ono u životu, nikad ne znaš zašto je šta dobro, gde kada sam propustio Clippers-e, bilo mi je onako krivo, LA je super grad za život, a Tyron Lue je stvarno dobar tip i odličan trener i bilo mi je onako želje da radim sa njim, tamo mi je moj igrač, bivši Zubac, ekipa koja je konkurentna za titulu u tom trenutku, želao strane za Clippers-e. Međutim, ovo je sve totalno ispalo mnogo, mnogo bolje i kažem, apsolutno sam presrećan što se sve završilo kako se završilo. Mislim, jedan deo koji je potpuno fascinantan u toj celoj priči gde ti sad kad gledaš roster Golden State-a, ti imaš tri all-star igrača u tom rosteru. Yes. Ali su sva trojica sa drafta. Znači, oni su ih sve doveli tu kao decu, kao neke delove puzzle i to je trajalo godinama. I onda kad je sastavljeno, ok, imali su oni Durenta, ali... Pa dobro, ali dve titule bez Durenta. Da. A Durenta je jedna titula bez... Ali ta neka hemija koja je između njih, znaš, to da tim čeka Kleja da se vrati po drugi put i da svi veruju u njega i da jebi ga kad svi veruju u tebe i ti veruješ u sebe. Znaš, neverovatno. Vidi, mnoge stvari sam tamo video i naučio. Znači, naravno, mnoge stvari sam i doneo. Kažem, kao što sam rekao, nisu oni mene doveli tamo, što sam dobar dečko, nego što sam neko što nešto doneo i što sam mogao da donesem. Ali da nisi bio dobar dečko, ne bi te doveli. Apsolutno. I pazi, daš da si mi sad uzeo rečenicu. Ej, znači, jer šta je cijela fora? Mnogo ljudi koji svašta znaju, ali tamo moraš da budeš personal fit, znači da budeš, da imaš određeni karakter da bi uopšte mogao da radiš tamo. Jer Steve je takav čovjek i on traži takve saradnike. Znači, želi da ima ekipu sa pozitivnom atmosferom i gde ljudi bodre i podržavaju jedan drugu. Nije to lako naći. Znaš, to apsolutno nije lako naći, gde imaš mnogo, mnogo znalaca, ali koji onako socijalna inteligencija nula i nisu pozitivni ljudi po prirodi. Polu prazna, polu puna čaša, to je ona stara priča. Često im je polu prazna čaša. I uvijek fali nešto. Kako je izgledalo osvojiti titul? Onako, prvi utisak onako je, kao i svaki put, ne znam šta drugi ljudi misle, ali moja svaka titula, kad god sam završio to, tako neko pražnjenje osjećaš. Onako sediš, zadovoljan si s onim što si napravio, ali se osjećaš prazan, energetski ispražnjen totalno. Jer ono, i kao trener i kao igrač, ti si glavom tamo, znači ti milion stvari razmišljaš. Sad naravno, kad igraš je jedna odgovornost, kad si glavni trener, druga odgovornost, kad si pomoći kao ja, treća odgovornost, ali svejedno meni je emocija tu, ja isto imam emociju kao što ima igrač i glavni trener, svi mi želimo zajedno da uspijemo. Ja sam bio emotivno prazan, totalno posle. I onako, gledamo se, Bjelica i ja, znači, znaš ono, posle si brem bije šampion. Znači, držimo onaj pehar onako, znači, šta dalje, da šta se ja zezam, čekaj, došao sam u NBA ligu, to sam baš zezao mog prijatelja Kenny Atkinsona, koji je 15 godina u ligi, nikad nije do finala, nije igrao nikad finale.
Štabri Kenny, ja došao prve godine i odma titula, rekao, kak? On se smeje, viče, pa rekao, ovaj, naravno, zbog Stefa i kompanije, ali vidim, uzeli smo prve godine odma titulu i ovaj, samo mi znamo koliko je problema bilo da se dođe do tamo i koliko smo mi te probleme u hodu rešavali i baš sam ponosan što sam onako bio mali delić toga. Ima taj jedan moment iz prošle sezone, mislim, kako ti kažem, svi mi obožavamo Nemanju Bjelicu, zato što Nemanja Bjelica predstavlja sve ono što treba da bude košarka za sve nas. Ove, i jedan od mojih najboljih prijatelja, Nebojša Radović, je živo u istoj zgradi. Ja. I dan nakon osvajanja titule je kupio majicu na Avato Bjelicu, jedna mi je kući potpisana. Ali taj moment u polufinalnoj seriji, gde Beli igra to što igra, igra relativno malo, ima primarno defanzivnu ulogu i sve, ali taj moment gde na konferenciji za štampu nakon one utakmice Steve Kerr objašnjava koliko je on sjajan igrač i sve. Znaš što je problem? Opet mentalitet naših ljudi. NBA liga, a ne samo NBA, svaka, znači to je ona stara priča, lanac ja koliko je najslabija, karika jaka. Druga petorka pravi razliku. Mi ove godine i mi prošle godine, znači kažu meni ljudi, pa imali ste istu ekipu, kako prošle godine prvaci, ove godine ste ispali u drugoj rundi. I kažu, nismo imali istu ekipu. Znači, ljudi pocenjuju ulogu Bjelice i ulogu Otto Porter Juniora, znači njih dvojica su mnogo dobrih stvari donali. Znači, neka to ne treba da bude da li je dao koš na teren. Neka to možda bude šta je rekao saigrač na time outu, šta je rekao njemu u autobusu posle. Znači, to su stvari koje ljudi koji nisu bili deo tima, oni ne znaju. Znači, koliko je bitno da ti imaš jedan kompaktan tim, znači, koji ove godine ovaj, mi nismo imali. Uz milion nekih problema. Da, ali taj moment gde ti igrača koji je ono... Ali on zna, pre tom Beli, znači, mi se zezamo, znaš da Bjelica statistički je najbolje čuvao Tatuma i ovoga Luku Dončića. Znači, zašto? Zato što ovaj, Beli ne reaguje na finte, oni pokušavaju da ga izbace fintom. On je tu, znači, i najbolji, on procentalno ovaj, najbolji ih je čuvao. I on je stvarno mnogo ovaj, cenjen tamo dok širom NBA lige. Evo, govorim banalne stvari. Vi sad igrate sa na primjer, Bostonom, ili, ne znam, pre toga sa Memphisom. I oni izaberu na koga će da stave bolje defazicije, s koga će više da pomažu. Oni su više puštali Otto Portera da šutira nego Bjelicu. Znači, pri tom, i Otto je sjajan šuter i sjajan igrač, ali bolji defanzivac je bio na Bjelici nego na jer oni su se više njega plašali njegovih šutira za tri pojena, iako on ovaj, nije puno šutirao, ali bilo je bolje, sad nema se ovaj razigra, daj da mi ovaj, čuvamo njega. Tako da, opet, to ono što ne vidi prosječan navijač. Nekad, samim tim što imaš Belog na terenu, iako on ne da ništa, on će da napravi dobar spacing i da otvori prostor za druge igrače, daje nešto jer neko neće pomaže sa njega. Profesore, nešta. Imao sam tu scenu. Znaš kad je njemu kažem, skoro, izvini što te prekidam, prvo Bjelica, moj prijatelj, ja sam ovo njemu rekao. Znaš kad kažu, a Bjeli mogu je ovde, mogu da ima bolju karijeru u NBA ligi. A ja kažem, a šta znači bolja karijera u NBA? Rekao, ajde sad ovako mi recite ovo, reci mi ti, pratiš NBA ligu. Koliko naših igrača je imalo bolju karijeru od Bjelica u NBA ligi? A zavisi šta gledaš kao parametar. Tebe pitam, ajde krenimo, koliko je naših igrača imalo bolju karijeru od NBA od Bjelica? Pa, imalo je par igrača. Mislim, zavisi šta gledaš opet. Nema... Da li je to dugovečnost karijere ili je to impakt koji si napravio nekada? I impakt i dugovečnost sve. Nema pa, ne ono... Pa ne, ima ih manje od 10. Dokro, znači, svakako. Znači, Beli... Ima ih možda manje od 5. Pa, tako je. Zato ti kažem, znači, ali ja kažem, ajde, da se... Ja sam rekao manje od 10, ali Beli u 5, po mom mišljenju. U 5 ikada, sa ovih prostora koji su košarkaški prostori, Beli je verovatno u 5 ikada onih šta su uradili u NBA ligi. Je li to loša karijera? Znaš kao mogu je bolje? Šta je mogu bolje? Šta da bude najbolji ikad? Ne, to je Jokić. Ali pazi, je loše biti u deset? Je loše biti, znaš kada ti neko kaže mogu je bolje, a čovjek je u deset ikada naših što su radili u Americi. Znaš kako, to je opet jedna od stvari koja mene nervira kod nas. Kod nas ili si najbolji, ili nemaš pojma. Znači, ili onako, znaš, ne poštuju ljudi dobre karijere koje nisu najbolje.
Znaš, pri tom Belica nije u tom rangu, da se odmah razumemo, Belica je ovaj MVP bio Evrolige, ovaj, igrao je stravo u Evropi, igrao stravo, ne, ne govorim to, govorim inače. Govorimo, znaš ono, evo, Dejan Milojević, dominiraš u jednoj ligi, super, dominiraš u drugoj ligi, da, ali ne može u, ne znam, bio je najbolji u KLS-u ili, ne znam, MVP, ne mora je najbolji, MVP nije uvek najbolji igrač, ali bio sam, ne znam, MVP KLS, dobro, ne može u ovaj, u ABI, ili budeš MVP ABA, dobro, ne može u Euroligi. Znači, onda sam bio MVP ovog regularnog dela ovaj, Euroligi, a ne može NBA. Dobro, ne mogu NBA. Šta je, ali to loše? Znači, cela je fora što ljudi uvek, ej, samo jedan najbolji može biti samo jedan. Ne, ljudi ne shvataju koliko je teško da ti uopšte napraviš neku značajniju karijeru i da živiš od... Vidi, ja stvarno mislim da ima gomila ljudi koji su samo kreteni. Ali ja njihovo mišljenje uzimam za ozbiljno. Ja govorim inače, znači ljudi koji se razumiju košarku, koji znam da vola košarku. Znači kad mi kažu, e, mogu da ima bolju karijeru. Ja, znači, kažem, čekaj, kako? Pa malo zna? Više sreće da je bilo. Vidi, o tome ti pričam. E, pritom, to mu se vratilo da je završio da bude u Warriorsima. Ej, slažem se. Znači, znaš, jer mogu mislim, da ne ode u Warriorsa, nego da bude, ne znam, iz Miami, gde je već otišao da ode, nemam pojma, u ono. Ja samo mislim nakon svih ovih godina i svega da jednostavno niko ne treba da ode u Minnesota, nikad. Pa vidi, Peković je bio dobro u Minnesota i da nije bio povređen, on bi tamo dobirao. Problem je bio Bjelici, šta je problem? Da, što je verovatno jedini jači čovek od tebe. Šta može, da, ali šta može da bude i vas je problem? Evo, Mićiću. Bjelica je čovek koji navijek od igra sa loptom. Zašto je Beli postaje profesor? Što igra od keca do petice. Tako je, ima loptu ruka. I onda ti sad odeš u Minnesota, gde je tamo bio Beše Wiggins, bio Zach Levine, ali tako, i ko je bio treći? Znači, imali su tri igrača na lopti, ali tako? A Beše bio Zach Levine tamo. Ko je bio? Znači, imali su tri igrača na lopti. Sad kao daćeš Bjelici da loptu pored njih trojice, pa nećeš. Samo ćeš da mu uvališ u nekom trenutku kad treba se pripali sa devet. Jeste. Jeste. Naprimjer, ja stvarno mislim da je to mnogo bitno. Vasa kod NBA, on treba da nađe klub gde će imati loptu u rukama. Jer ako bude otišao kod nekoga kod drugima loptu u rukama, on neće igrati dobro. Jer nije naviko, mora da promeni igru. Ima 40 minuta svojih. Tako, on mora da... Ako nema 40 minuta, on je... I sad Bjelica odlazi u Minnesota i jedan put od kreatora koji je čovjek koji je na lopti, on igra stretch četvorku koja čeka li da će nekom mu da šutne ili neće. Uglavnom neće mu daje. Dodaju tamo kad moraju često neki igrači. I mnogo je bitno gde ćeš da završiš. Mislim, ima ta jedna scena, a pošto je tvoj bivši igrač, mislim da je lepo da kažem. 2018. ja sam na Clippers i Orlando. U tom trenutku u Clippersima igraju Teo i Bobby, a u Orlando igraju Hezonja i Vučević. I ja sam sa svima uradio intervju i sve to bilo jako simpatično, jer kažemo, sa našima sam se znao od ranije, ovi momci su stvarno ispali predivni, predivni. I ovaj, konferencija za štampu. I Doc Rivers, onakav kakav je, sa onim promuklim glasom i sve to. I sad kreće neka priča i u tom trenutku Bobby je relativno kratko tu. Ali ga svi obožavaju, jer Pravo. Kako možeš da ne obožavaš Bobby? Tako. I kreće neko pitanje nekog novinara i sad ne postoji snimak toga, ali bio sam tamo. I novinar pita kao, da li ćete više igrati Marjanovića pošto ga publika želi. I Rivers koji se u trenutku nasavio sve s dobro atmosfere, samo se uozbilju u trenutku i kao, šta vi mislite da je on klovan? Boban je predivan čovjek i on je ovu organizaciju unapredio toliko, priča sad to ono, od Jasne. Toga kad dođe na trening da se pozdravi sa svima, ali se stvarno pozdravi, ne Jasne. Iz kurtoazije, nego stvarno, mislim, on je najdivniji na svetu. I onda kaže, vi ne razumete, on je bio MVP u Evropi, on je izuzetno ozbiljan igrač. Samo je uz to i sjajan čovjek. I onda kaže kao, ja sam u svojoj karijeri vodio razne timove, ali nikad nisam imao ovakvu grupu divnih ljudi na jedno mesto. I to ti je za Bobija apsolutno velika istina da ljudi, opet neki naši, koji ne mislimo kretenima, nego koji se razumiju košarku, misle da oni tamo drže Bobija zato što je ne znam, zabavljač i što je veso i što ne. Bobby je odličan igrač. Bobby je vrhunski igrač. Bobby u momentu kada je otišao je bio MVP. Bobby je kad je otišao tamo izborio se za ugovor 21 milijon u Detroitu. Nije njemu dao Detroit 21 milijon da bi Bobby zabavljao tamo.
Znaš, a to je opet, često ljudi ne podeštavaju uspeh ljudi. Znači, to što je Bobi napravio tamo, to je izuzetno, izuzetno teško i kapa dole iz Bobiju za sve što je napravio tamo. I imali smo isto po nekih par meseci kasnije, su igrali Clippersi protiv Houstona i bila je neka vrlo nezgodna situacija u igri, neki faul, gde se igrač podvukao ispod Bobija, pao, moglo da bude jako zajebano, vrlo ozbiljna povreda i sve to i ono, bila je dosta uzavrela atmosfera, mislim, kod njih to nije, kod nas, naravno, ali bila je onako neprijatna situacija i posle svega, posle ispred slučionice, mi snimamo neki razgovor, sve, dolazi delegacija igrača iz prethodne ekipe da se izvine i da ga izgrle. I kao, brate, mislim, znaš. To, na primer, tamo je dovedeno na jedan nivo, ali to stvarno mislim, da znači igrači se jako poštuju između sebe i to mene nervira, mnoge stvari me nervira, vidim kakav je, nervira. Znači, vidi, imam i ja neki crtu karaktera kod tvoje tri Slovenaca. To poštovanje između igrača i između trenera je to što nedostaje srpskoj košarci, regionalnoj košarci, evropskoj košarci. Baš se poštuju treneri, baš lepo pričaju jedni od drugima, pohvalete. Kod nas je i taj koncept naš. Kod nas, ako si ti dobar, prva ideja je da ja ću da pokrenem, ti nemaš pojma da bi ja bio bolji. A tamo je ideja, ti si dobar, ja ću budem bolji da bi bio bolji. Znači, ne da tebe uništim da bi bio bolji. A meni se čini da ovim prostorima svi klubovi, a i većina igrača, da ako ja uništim njega, tek ta će da budem bolji. I to je problem. To je problem klubova naših, a to se onda prenese često na igrače. Ti ne treba da uništiš neko da je bio bolji, treba da budeš bolji da je bio bolji. I taj mentalitet koji budemo imali ne samo u sportu, nego uopšte u životu, to te tera napred, to društvo tera napred. Znači, ti si dobar. A to ne znači to što ti dobar, ja ne mogu da budem bolji. Ali je možda lakše da ja tebe sapletem, pa mi onda malo manje truda treba da ja budem trenutno bolji. Apsolutno, to nije dugoročno održivo i nećemo biti... Zato dugoročno i nemamo rezultat. Pa jeste, jeste i stvarno, i zato ovo je pričam. Znači, ti moraš da promeniš mentalitet ljudi, da poštuju nečiji uspeh, a onda da oni se natrebaju. Mada, opet pričamo o društvu. Mnogi ljudi su ovde došli do nekih pozicija nezasluženo i onda kada nemaš primere u društvu da si neko nečim radom zaslužio, a ne znam što je, ne znam, stranački obojen ili što zna Miku i Žiku i ovo ono. Jer nije problem meni da neko dobije šansu nezasluženo, ali problem je ako... Ostane, a nije opravdan. Ostane opravdan. Znači, svugde se u svetu dobijaju šanse na različite načine. Nekad te neko izabereš, ti mu si patiš, pa te da šansu. Ali ne ostaju ljudi po svetu na funkcijama na koje su, gde su dobili šansu ako to ne opravde. A kod nas... Za sam kraj hoću da te pitam, dakle, kroz ovo što snimaš sa Duletom, kroz Talks with Fox podcast, vi se bavite upravo to svim ostalim temama osim košarke. Mi smo se ovde primarno bavili košarkom, ali i nekim životnim vrednostima kroz to sve. Košarka je život. Ja se šalim, bavio se svim osim košarke, ali uvek vučeš neke paralele, neke iskustva koja, košarka je moj život i kroz život imam, ali košarkaški tim nema razlike nikakve u odnosu na bilo koju firmu ili organizaciju. Znači, ne znam s kim sam to pričao juče, mislim, ili prekriče, pričamo o NBA i kako NBA funkcioniše. U principu, NBA je kao jedna firma, na primjer, sad uzmemo Deltu, evo kod nas velika firma Delta, NBA Delta. A onda su klubovi ono, Delta Agrar, Delta ovo, Delta ono. I ova velika firma, ona želi da svi ovi klubi budu uspešni, jer to bude jedan brand. Da svi da budu što bolji. Što bolji. I između sebe da se podižu, da budu svaki sektor da bude bolji za sebe. Znači, i to je razlog zašto je NBA Liga uspešna. Vučem paralel, zato je stvari, sad to je pričamo na velikom planu, a onda na malom planu i na mikrom nekom svetu su opet neki odnosi između nekih ljudi gde, ne znam, je glavni trener Steve Kerr je taj, a mi okolo smo
ne znam, njegovi pomoći, da svi mi gledamo budemo što bolji, da bi napravili njega boljim, da bi on napravio sve ostalo bolje. Znači, tako se funkcioniš. Ali ima ta jedna stvar koju ima NBA, koju imaju neki, da kažemo, neke lige u futbalu, većina ne vodi računa o tome, većina je u fazonu, ti si zaradio dovoljno para i tvoj je problem. Da. Ali neke zapravo vode računa i ono, uvek mi je zanimljiv primjer ono fudbalski klub Bayern, koji se bavi time da svi igrači budu savršeno svesni i upravljanja novcem i sve ostalo, što je, kažem, retka stvar. U NBA-u smo imali tu čitavu ono istoriju igrača koji su bili vrhunski igrači, all-star igrači i sve ostalo, koji su bankrotirali i nakon toga imali užasne životne priče. Neki su se uspevali izvući, neki ne. I čini se da je organizacija jako puno radila na tome da svi učesnici u sistemu prvo osveste sve te stvari, onda dobiju adekvatan trening i sve ostalo, da ne bi za 10 godina bili ono, članovi društva koji ne mogu ničem da doprinesu ako su već toliko doprinili kroz sport. Sad, ti si jedan od onih ljudi koji je vodio računa o tim stvarima, razmišljao o tim stvarima, bavio se i nečim izvan samog sporta jer si shvatio da karijera traje konačno, pa i trenerski posao je, tako je, problematičan, promenjiv i sve ostalo. Neću previše vremena ti oduzimam, ali hoću da te pitam šta bi negde savjetovao svakome ko je u poziciji u kojoj si ti bio u nekim svojim zrelim godinama. Znači, stekao si neki kapital, ne znaš šta ćeš da radiš dalje, kako prosto treba razmišljati, kako si ti se vodio? Prvo mislim da dok igrači igraju, ne treba da investiraju bog zna koliko. Znači, ima tačno, postoje fondovi koji mogu da ti sačuvaju propadanje novca i da malo zaradiš, znači to ono, uložiš, ne znam, u S&P 500, 500 američkih kompanija najvećih i oni u proseku u posljednjih, ne znam, 100 godina 10% godišnje skaču i sada inflacija da jede, ali ti si uvek u nekom blagom plusu, nisu te propale pare i do momenta dok ne završiš karijeru. E onda trebaš, naravno, prvo što edukuješ, ali prvo mora shvatiš da te pare koje si ti zarađivao, da se one kroz poslove tako lako ne zarađuju. I da moraš da nađeš model investiranja gde ne ono avioni, kamioni, u principu ljudi su gramzivi i... Dobro, navikli su na neki standard koji više ne mogu sebe da priušte. Da, ali ne govorim samo o tome, ne kažeš da su ljudi gramzivi, nego govorim inače, znači kada ti dođu savjetnici i onda kad ti neko savjetuje, znaš, kao kaže ti, deki, zaradit ćeš, ne znam, 10%, ali ćeš da, ne znam, 5% će da te inflacija pojede ili 3, pa će u stvari to biti 5%, pa to ne izgleda super atraktivno, tako. A onda ti dođe neki sa strane, kaže, vidi, znači mi ćemo tu 30-50%, ovo ono, to je sigurno, to. I onda oni ulože previše novca da bi zaradili te silne procente i ne znam šta, i to se u velikoj većini slučajeva završi, tako da i jao, iskrisli su problemi, ne može ovo ono i mnogi... Čak i da prođe jednom, dva put, u jednom trenutku neće proći i to će biti katastrofa. Tako je. I dugoročno, znači u principu, šta je moj savjet? Znači da tokom karijere da se investira, naravno, preko ljudi koji to znaju, da se samo sačuva kapital, da ne gubi vrednost, a onda da vidite odnosno koje su vaše interesovanja, šta, kako, da krenete da radite neke stvari koje vam će vam davati, znači, određeni profit koji nije nerealan. Jer imate mnogo poslova koje mogu da se rade. Znači, neko sad ovo popularno da se građevina kod nas, znači, mnogi rade i to je realno jedan od sigurnijih načina investiranja, jer ako imaš dovoljno novca da napraviš zgradu ili šta god se desi, tebi ostaju stanovi. Znači, ako padne cena, nećeš izgubiti sve. Tako da, to je dobra priča, ali to ne mogu mnogi ljudi da rade. Da bi ti napravio zgradu, to treba mnogo novca i to može da uradi 1% uspešnih sportista. Znači, a 99% nema dovoljno novca da napravi zgradu koja košta par miliona se napravi. Znači, nema tih ljudi, ne znam koliko, koji mogu da daju milione da naprave zgradu. Znači, mora da se shvati tada da se, naravno, prohtevi smanje, da se dugoročni planovi naprave, dugoročnu investiciju i da
se diversifikuje. Ja stalno pričam o toj diversifikaciji, to sam dosadan ljudima, znači ne smeju da ti budu sve pare na jednom mestu, nego 3, 4, 5 manjih poslova je meni uvek bolji savjet nego jedan veliki posao, da je veliki poslovi nose veliku nervozu i veliki rizik. I vrlo često, kažem, ulazak u posao koji podrazumeva jako veliku investiciju u startu, a neizvestan ishod posle, tako. Jeste za neke ljude, ali vrlo verovatno nije za tebe ako ti to čini veliki procenat onoga što imaš. Imaš. Tako je. Tako da. Dobro. Velika mi je čast što si bio ovde. Nikad nisam imao prilike da ugostim NBA šampiona i nadam se da to neće biti jedina NBA titula. Hvala ti što smo pričali o nekim stvarima koje su važne, a koje ja volim. Hvala tebi što mi razgovor nije bio do sada. Znači, vidi. Znači, a nismo se ni mnogo svađali. Tako je. Tako je, znači, iako si Minić, nisi pokazao Sloki ovaj karakter, da se previše raspravljaš, bio si i ovaj kulturno domaćin. Sad bez zezanja, stvarno, si mnogo lepo provodio razgovor i izvukao si iz mene neke stvari koje nigde nisam rekao. Znači, a to nije lako s obzirom koliko sam imao raznih intervjua, podcasta, svega i svaka čast. Izvukao sam i neke stvari koje ja nisam znao, a to je meni negde najvažnije. Hvala ti puno, hvala vama što ste nas slušali. Ispratite to što je Deki sa Duletom radio na TalkSpeed Foxu, siguran sam da će vam biti zanimljivo, posebno što je format malo jednostavniji, lakši od ovog našeg, kraći, a teme su vrlo, vrlo zanimljive i o njima se priča na jedan vrlo pitak način, tako da svako i kome to nije blisko može kroz tih od pola sata do sat vremena razgovora da uđe u neku temu, da ga dovoljno zainteresuje, pa da onda krene dalje da kopa sam. Hvala. Hvala što ste nas slušali. To bi bilo to. Mi se vidimo ponovo naredne nedelje.